Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info, moje ime je Đorđe Kišić. Naši današnji gosti su mladi i perspektivni, veoma perspektivni MMA borci Marko Bojković i Dušan Ilić. Momci, hvala vam mnogo što ste moji gosti. Hvala ti, hvala dole, brate. Hvala svima. Ljudi, široj javnosti je poznato da se vi od ostalih MMA boraca izdvajate po tome što ste dosta, dosta prisutni na društvenim mrežama. Hoćeš ti prvi? Ajde, čija je bila to ideja? Pa, to nije bila nikakva ideja. Jednostavno, što tiče TikToka, to je sasvim spontano krenulo. Ja sam izbacio klip za Uvo. Taj klip je bio viralan 7,5 miliona. I od toga je krenulo i rekao, brate, vidi. A znam da sam u prirodi, brate, ono, harizmatičan, zanimljiv i to. I rekao, brate, ajde da ovdje iskoristimo, pošto sam dobio 10.000 pratioca odmah. Evo kada iskoristimo ovo i sad ide full, brate. Nauko sam, brate, hejtere, ali to je dobar znak. Nešto dobro, isto da ono cepamo, znači, aj, znači ljudi me popoznaju svuda, tako da. Ti si, sad smo baš rekli to pre početka snimanja, ti si prvi čovek na ovim prostorima, čiju smo situaciju sa rvačkim uvetom povredom, koja je u borilačkom sportu skoro pa i neminovna. Ispratili smo skroz tu povredu od početka do kraja. Tako je, brate, ovako ovo niko nema, znači, ja sam, brate, nisam slušao trenera, a ovako ovo niko nema. I onda napravio sam part 2, part 3, međutim, nešto sam bio nevaljan na TikToku, pa su mi skinuli taj video 7,5 miliona, taj video bi sad možda imao 20 miliona pregleda. Razumem, baš je išao viralan. I ja sam bacio neki klip par puta koji nisam trebao da bacim isti klip, i onda su me iz TikToka kaznili i skinuli mi taj najjači video. Koji si mogao, brate, ja ću to sve da nadomjestim vrlo brzo. Što već i radim, realno. Tako da... Ali eto, ljudi su te prozivali, ima bio onaj čuveni komentar, imaš čmaru mesto uveta, ljudi su te prozivali zbog toga, ali to je svakom pravom, naročito parterašu, to je orden, to je bukvalno, evo ga dokaz da sam ja... Borac, ja nemam ništa, brate. Ne, a kako si ti osjećaš, Mare, znajući da će ti se to verovatno desiti u jednom trenutku. Šta me boli uvo? Pa ja sam svesan svih posljedica koje mogu da imam od MMA sporta. Ali ovo što si ti pitao sad na početku, ja odgovorim. Ja sam pred 3 godine bio samo jedan klinac iz sela koji je sanjao o tome da bude svetski šampion. I onda sam shvatio da ne možeš samo da treniraš. Ti moraš jednostavno da uđeš u taj svet. Danas je to u trendu da ti snimaš za TikTok, da snimaš za Instagram, da prozivaš ljude, da, znaš. I onda sam ja, zašto ne bi ja? Ono, niko nije kao, i kao sad je svima bilo i glupo, i svi su govorili, mate, to je debilno. Ovo, ono, znaš, i rekao, zašto ne bi ja? Šta mene boli u? Brate, sutra, za 5 godina ću da zaboraš šta sam ja radio danas. I onda sam tako i ja ušao u to, ono, krenulo je prvo, stvarno bilo ono, izbacim klip pa ga izbrišem za sat, ono, znaš. I sad mi ono već, ma samo izbaci mi to ide. Šta god da kažu, mene boli ovo. Ali eto, sad sam ja došao toga da ja živim od sporta, da ja, znaš, imam najbolje uslove moguće. Koje sam mogu da imam tek za 4-5 godina sam bio čutljiv. Tako da ima ono, ali ne može svako to da radi, znaš, nego to krene da radi, jednostavno ne ide, brate, iskompleksira se nešto, nekomu napiše da je mental ovo, ono se iskompleksira, znaš. Nema što svako. Ja sam Duleta molio da snimamo live-ove na Instagramu, na TikToku i tako to. Ja sam znao da je dečko, mi se smemo s njim kad smo, evo vidio sam ja tu, sedim s njim, ja ne mogu da izdržam se ne smijem. On je dečko mnogo smešan. Meni, zabavam. Pre svega što sam teo da kažem za to uvo, mislim, te žene koje mene prozivaju za ovo, mislim, one bi se sa mnom, brate, iskreno dale bi dupe, znaš da budu sa mnom, razumiješ? A ovi što me prozivaju, ste videli likove koje mene prozivaju? Ne. To su neke ličnosti koje su bolesne u glavi, brate. Ljudi, brate, taj jedan što je prozivao za to ovo lik, brate, na šta snima, brate, izbacio je jezik i kao, na šta mogu s ovim jezikom da uradim? I on mene proziva. A ove žene, brate, me žele jako, sanjuju me i žele samo da spavaju i ne mogu. I onda svi frustrirano što ne mogu da minu i vređujem, znaš. A ovi liku što me prozivaju, mislim, ja kad uđem i kad vidim profil te osobe, meni je sve jasno. Ja se ne vređam, možete, mene to hrani. E sad, zavisi koja šta, uvreda, znaš. Ali kad vređuju, samo nek cepaju, brate. Sad sam dobio naziv da sam Kristin Glurić. Odbog svojih priča, znaš kao.
Znači, on je o Kiki, kao novi Kiki, ali što pričamo je priča, to je sve istina, gledajte. Ali nema veze, mi tamo, me to ne pogađa ovo što, gledajte. Zladina priča. Tebi to imponuje. Dule... Ne imponuje njemu da on bude u istom košu sa njim, nego, brate... Ma ne može to nikada bude u istom košu, pa nisi čuo šta rekao, pa zato da... Nisi čuo šta rekao. Ne, samo teo se nadovezano pitanje. Ne, nisi čuo šta on rekao. Da, znači, ne imponuje ti što si u istom košu. Pa ne, nego, brate, šta ima, kakva veza ima s njim? Sa Kristijanom. To su povijelazi zbog priče, pošto on priča neke kao priče, sad čovjek da li priča istinu ili ne, mi ne možemo to znati, brate, neko kaže da ne, neko kaže da da. A što ima nešto što je previše uvećeno, ali okej, razumeš. Ali opet, ko zna, može to sve istina, buraz. Ja ne mogu da kažem da on lažu kad ne znam, kad nemam dokaze. Jasno, jasno, potpuno. Mare, da li, kakva je reakcija, sad imamo i priliku to i da vidimo. Tvoj onaj čuveni meč, jeli, s faraonom, koji se desio, pričali nije smo meč, to... sparing, kada sam rekao. Sparing, da. Da meč ne bi bilo baš tako... tako lepo. Nežno. Dobro, ali na sparingu niko nikoga, ono, ne davi do nesvesti. Pa, brate... Oće. Oće Mare, brate, da posali, brate, šalje ljudi. Oće Mare da bije posali, brate. Ali kako si ti Dule, reagovao na to, kad si pogledao klip prvi put? Jesi bio tu prisutno? Ja sam bio tu, mi smo inicirali na Adi, brate, čovjek sa konjem nešto radi. Ovo ga skinulo sa konja, ja tu bio, ono, ovo je postradio i spadio. Da, njega se vodio s njima. Ali čovjek je došao, brate, to treba se poštoje. Lik je došao, brate, sam na akademiju sparing da radi. I što se ovaj poigrao s njim, mislim, brate, čovjek je, znači, profesionalni borac. Jedan od najboljih štale, ali svaka čast, brate... Ne jedan, najbolji. Kako se zove, brate, ovo štuko, znači, Marko, svaka čast Marko što je došao i pokazao se na sparingu. Marko udavio, brate. Dobro, da, tu sam malo pretero, pošto kad su nesvijesti, ja sam ga i dalje držao, jebi ga, to mi je, brate, profesionalna deformacija. A to je malo čudno, jer ti nisi teo da ga udaraš, svi su bili u fuzonu. Da, ali kad sam osjetio krv, kad sam osjetio, znaš, da je njegov život u mojim rukama, malo se to sve promeni, znaš. I onda je morao Denis da mi lomi ruku da mi je pustio, ali dobro, jebi ga, desilo se, šta vremen. Znaš, ja sam ja navik u borbi, ja se ne sklanjem sprotnika dok ovaj sudija ne prekine. Znači, on ako nesvešim, ja idem dalje da ga masakriram, brate. I onda jebi ga, tako da sad više neću udaram. Ok, ljudi, ajde da okrenemo malo se u komercijalnije vode, u ove zanimljivije teme. Sad su trenutno u toku snimanja u studiju Vanja i Biljana. Ja sam rekao da ste vas dvojica, meni vaš kontent na društvenim mrežama je dosta sličan, jer ste vi isto dva lika najbolji drugari, koji tako zajedno komentarišu situacije, dosta tu ima sličnosti. Kako gledate na njihov rad? Na Biljanu i Vanju? Da. Brate, ja sam rekao da mrzim manipulatore i lažove. Kad neka devojka dođe i kaže, vidi, ja želim pare. Što je problem, brate? Ja mrzim one devojke koje, znači, prodaju priču, brate. Kažu kao, pa nisu bitne pare, a jure pare. Sad devojke što pričaju tamo po TikToku, sa nečim se ne slažem, sa nečim se slažem. Ali što mi boli briga, brate, nek pričaju što žele. Ali ja njih ne mrzim lično, brate. Imao se nečim na što se ne slažem. Ali, brate, ja najviše mrzim te žene koje lažu, znaš, koje se lažno predstavljaju. Ovo koje dođe i kaže, vidi, ja sam takva, brate, šta je problem? Ovo da budeš sa mnom? Ja želim stavno da budem zbog para. Ti, brate, okej, kažeš. Ali one koje lažu i mažu, te ne podnosim, brate. A pa one to kaže, one priznaju. Pa to ti kaže. A, znači njih gotivo što sad. Da, one su, one barem, kao ona kaže, ona, znaš šta si ti kad nju upoznaš, znaš na čemu si s njom, brate. S ovom likušom, retardiranom, ne znaš, brate. Ono ti proda neke priče, ti nemaš veze, ono u stvari iza po tebe zbog para, razumiješ, ali nije to meni bitno, razumiješ. Kao što meni neke, znači, ribe pričaju, brate, pa nisam ja, znaš, zbog para sa dečkom nikad bila. I ja pronađem malo istoriju i ispitam se svaki dečko volao pun para. Kako sto namestilo je, evo. Ne, ali one nisu rekle nikad da su one sa nekim dečkom zbog para, isključivo, nego one samo smatraju to što je neko situiran, pozitivnom osobinom. Znači, ako on ima par, on je sposoban lik. Pa, brate, razumeš, ja kažem svojoj devojci, kad imam devojku sad, kad budem imao i ozbiljnu i ženu i sve, ja ću reći, brate, ti nisi sa bilo kim. Ti si sa svetskim šampionom. Znači, šta je to, budeš UFC šampion? Razumeš, niko nije popularniji od njih, brate. Znaju ko je Conor, ko je Habib. Znaš, i ti, jebi ga, brate, znaš. I ti si vredna i šta, ti si zaslužila to. Razumeš, ako si ti sa svakakim debilima, brate, bila, to znači ne ceniš sebe. Sutra nećeš ni mene da ceniš, ono, gledat ćeš me ono, kao, nećeš znati da ceniš to što si sa mnom. I taj moj uspjeh, nego ćeš da me gledaš kao normalnog lika. I one su čak rekli više puta da nije nužno ni da lik ima para, nego da ide ka tome.
da je perspektivno. Pa mora svako da ide ka tome, jebi ga. Ja sam došao u Beograd sa 50 evra, ono, živeo dve godine ko pas. Onda da bi sad... Znaš šta je tu fora, brate? Fora što one idu za pare, brate. I to je sasvim logično. Ali ljudi mogu da shvate, brate, da u ovom svetu 5% muškaraca je samo uspešno i imaju, znači te milione. Vi možete jednostavno da shvatite da ovaj svet, znači, pokreću normalni ljudi koji rade običan posao, a ne ti milioneri. Njih je jako malo, brate. Pa ne možete da budete sve sa tim ljudima, brate. Razumete? To je... I plus od tih 5% su 3% matorci, 2% su ovi, da kažemo, sportisti koji... A i mnogo si rekao, ljudi pričaju o 1%. Tako je. Ja kažem, aj sad, možda ima ti koji su manje od milijona, da kažem, koji zarađuju, ne znam, isto neke dobre cifre. Razumeš? E, i ne možete jednostavno, znaš, ne možeš sad ti da kažeš neko sasvim normalno, znači sa time, okej, da on ima svoj posao normalno, da piči, brate, si radi ono, da si ima za stan ono. Znaš što me je nervira? Što današnje devojke mešaju sigurnost sa luksušću, brate. Znači, sigurnost, drage dame. Sa luksuzom. Da, nije to da vaš dečko može vama da plati pet letovanja, pet zimovanja i da ima besna kola. Sigurnost znači da on vas može da sačuva, da može da vam plati normalan stan i da hrani vašu djecu. To je sigurnost. A one to mešaju danas. Znači, one gledaju za sigurnost, kad kažu, one gledaju da on ima, brate, pet auta, da ih vodi svuda i ono sve da bude full. To nije sigurnost, to je luksus. I to jako malo ljudima na ovom svetu. Samo to. Da li muškarac mora da zarađuje više od žene? Pa da, mislim, ono, brate. Mene je bilo sramota devojka zarađuje više od... Mislim... Jebi ga, ne znam, valja mene, okej, beta, ove, muškarce, brate, boli hu. A znaš, ako si alfa mušak, brate, znaš, opet ti trebaš da održavaš porodicu, jebote. To je uvijek bilo tako, ne znam. Meni to, na primjer, normalno, da muškarac zarađuje više. Okej, ako mi je devojka uspešna i to, ali, brate, ono, trebaš ti da budeš uspešni, valja. Mislim, ne znam, to baš još sam ja klinac da bi to znao, tačno. Trenutno, ja nikad nisam bio s nekom devojkom koja je nešto uspešna, poznata, nemam pojma. Znaš, uvijek sam bio s nekim devojkom koji su normalne, skromne, tako da ono. Ne znam kako je to biti s nekom koja je uspešnija od tebe. Dule, ti? Nisam oto, što sam oto, zato što kažem opet nekom je dovoljno 1000 evra, 2000, znaš da živi normalno. Što je sam oto, brate, definitivno ne ide da žena ima para više od muškaraca, zato što su žene po tom pitanju, to mi je u prirodi, znaš. Njih to, znači, ubija im to, ono, da ti njoj budiš privlačan. Definitivno, ali što nije sam oto, znači što peva, što glumi i ima više para nekog lika, pa ne znači da ona bolje od njega, razumiš? Novac. To je samo jedan deo slagalice tvoje ličnosti. Samo jedan deo slagalice. E znači ako ti imaš para da si ti iznad ljude, brate, treba da imaš i druge stvari, ti imaš ljudi koji imaju para šljamovi. Klasični šljamovi. To tebe ne definiše kao osobu. Kraj priče, tako da nije sramota, šta? Neka žena koja se bavi, brate, biznesom, koja peva, ima više para od nekog lika i ona kao bolja od njega. Šta si bolja? Šta si bolja? Počnem da pričam, brate, kako žene dolaze do tih stvari, brate. Kako dolaze? Pa, brate, znamo kako dolaze. Sve, svaki ono biznis, sve što se u svetu dešava, vode muškarci. Retko koja žena na pošten način dođe do toga, tako da... Ali dođe muškarac retko koji pošteno do toga? Pa, brate, ono, barem pošteno, sad, da li muškarac dođe pošteno, ne znam, ali svi znamo kako žene dođe pošteno. I vratno neki muškarac, brate, dođe pošteno, ali... Imaš i muškarci koji se prodaju, ne kažem, brate. Ali, da vidiš, na primjer, žena koja sama biznis osnova, ali da uspe, to je, brate, koliko to ima, koliko 100% ili to, 0,0,0,1. Uvek neko tu stoji iza nekog uspešnog biznisa, stoji muškarac koji to vodi i čak kad vidiš i žene koje spavaju za pare, što mogu same da rade, opet idu na zdravlje sa muškarcima, jer se bezbednije osjećaju sa njima. I ono što mogu same da rade, ne rade sam. Jer ipak bolje kad stoji iz tebe muškarac. Mare? Ne, ja se slažem s Duletom, ali ja kažem samo u mom primjeru. Nisam ja mislio za tebe i za nekog, nego u svom primjeru meni je ono... Meni je to nekako želja da ja imam da osiguram da moja žena ima sve, moja deca sve. Ona je verovatno i to njemu cilj. Da, da. Ali dobro, imaš muškaraca koji su nesposobni da zarade i to je to. Koja će žena da izdržava, mislim. Ja to neću dozvolim. Okej, sad, ako ja sad kad sam na početku karijere, pa meni pomaže devojka i to, ali brate, mislim, ono, kontaš. Sad ti imaš 30 godine kao, znaš, devojka ti, kadaš od devojke za kladionicu. Razumeš, to je za šamarčinu da ti udariš. Razumeš, ja da sam brat, njen, ja bi mu udario šamarčinu, znaš kako. A pričamo o Vanjinoj situaciji. Pa da, mislim, nije tajna, tako. Eto, imaš sad, brat, zove.
Sad će... Brate, mislim, to je meni jadno, kontaš, jako. Ali eto, a recimo ono što je privlačno, Vanju i Biljanu sam baš pitao to, da li su MMA borci privlačni muškarci, vamo tamo. MMA borci imaju jedan veoma bitan kvalitet. Oni mogu da pruže ženi fizičku sigurnost. A šta to znači? To može neki na ulici ludak koji ima pištolj, za kog znaš ti, brate, će da za tebe ono uradi sve. Znaš, ja opet smatram na svoje devojci hoće pružim i ljubav i pažnju i sigurnost i sve. Tako da ono, to fizički samo je jedno od onih lepih stvari. Tako da ono, mislim, ja znam dule kakav sam, ja kad sam lezi, ja ono, stvarno se devojci posvetim i ono, umem ja i da budem pičkica, boli me ono. Znaš, to što sam ja drugačiji u kavezu kad uđem na trenku, to, znaš, privatno. A tebi je lakše možda, muškarcima je teško, često teško da priznaju da, zato što su slabi. Da, su pičkice, razumeš? Da su, a ti si se već dokazao u ringu. Brate, dođi reci mi, ja sam pička, ako smeš. Kapiraš, dođi reci mi, ja sam pička. Nikad se nije desilo, i kad se desilo... Videli smo, nećemo... Ali, znači, brate, razumeš, to, uglavnom, ovi skompleksari, majmuni, kom ja sad tipa uđem u autobus, kaže, aj, digni se da ja ustanem, da se ja sednem. I on se digne, ode ko pička i ode kući i prebije ženu. Zato što je iskompleksiran. Znaš, takvi muškarci su, brate, ono. I on neće ženina, kažem, volim te, ti si moja ljubav. Zato što on ima kompleks, jer zna da je pička. Znaš, ja, brate, nemam problema. I ja idem iz krajnosti u krajnosti. Ja mogu biti najveća pičkica, a mogu da budem, ono, najveći krvnik na svetu. Mm-hmm. E, Dule, šta ti misliš o tome? Da li momci koji se dokažu, pošto stvarno da uđeš u kavez, i da se biješ, naročito još veću hrabrost čak pokaže i čovjek možda ko izgubi pa nastavi da se bavi MMA-om. Da li MMA borci mogu lakše da priznaju da su, kao što je rekao Marko, pičkice, da su emotivni ponekad, da ponekad plaču, da ponekad ovo, zato što se ne plaše za to, da, za svoju hrabrost, za svoju muškost? Pa, brate, ja ne znam, definitivno ne definiše moju hrabrost to što mi je ušao u ring, brate. Brate, ti imaš mnogo hrabrije ljude možda koji se nikad nisu borili, brate. Znači, to je jedan deo hrabrosti, brate. Mislim da to je sve do tvoje glave. Koliko ti, znači ulažeš u svoju psihu, ti ćeš, brate, ako znaš da vrediš, vrediš, ako si hrabra, brate. Šta ima, ja se sad, znaš, dokazujem, brate. Ja nikome se ne dokazujem, ja pokušam nešto da napravim u životu, da uspem. To je moj cilj, a ne da se dokažem, znači, da sam ja hrabar. Tako da ti koji imaju te kompleks, te niže vrednosti, mislim da su oni u glavi nešto naš, znači zaostali, ali ono, definitivno ne vidim potrebu za dokazivanje. Kad treba da se braniš, braniš se, kad ne treba i to je to, niku ne napadaš i to je to. Ali za dokazivanje ne vidim. Ok, možda postoje to neko zdravo dokazivanje, ali u nekim pametnim stvarima, brate, a ne da ideš na ulicu da se pobiješ nekim ili ne znam šta da uradiš. Mm-hmm. Ovo je u sportu, da ti sebi dokažeš da možeš da uradiš, ali to je više da dokažeš sebi da možeš da uradiš nešto, a ne da si hrabar. Znaš, hrabrost, to je, imaš više definicije hrabrosti. Brate. Da, nama se nije desilo, nikad dođe neki lik, sedi sam tu i kao kažem pički jedne ili kao, nego uvek su u grupi. Šta i da kažem? Da bi se iskurčio u društvu, brate, kad su imali situacija da dođe lik sam da kažem nešto? Šta i da kažem? Nego u društvu. Ja ranije, dobro, pre par godina sam bio ja problematičan. Udaram, brate, odmah, ali, na primjer, sad ne, brate, što neko kaže, vidi ono, i ako baš vidim da mi se, znaš da mi prilazi i da mi je ugrožena bezbednost, ono bi ga nabao, ali ovako, duže, možda kaže šta hoće, brate. Ispričaj ono situaciju ispred pekare. Bacaš direkt. Ispričaj situaciju ispred pekare. Jamnici, ono, razume što njihove devojke balave za mnom, oni mene vređuju, što ja da radim, brate? Što sam ja tu kill, brate? Ispričaj situaciju ispred pekare. Šta se desilo ispred pekare? Ništa, ja otišao da kupujem nešto napolje ostaje, ja izazim ono dva dole, brate. I kao, šta radiš, brate, ti si normalan čovjek. Vidiš dva? Dva čovjeka dole leže, brate. I kao, šta radiš, brate, čovjek, što normalno? Kao, želi prvi me dirali, pa rekao, čovječe, što je, kaže, je mi ga tako ispalo. Rekao, ajde, polazi, brate, idemo kući. A, brate, a znaš, zvao sam te pomoći. A šta si da si... Pa, brate, debili, kao, to posle Red TV. Kao, alo, vi majmuni, kao, mislite kao da je stvarno sve kao na ulici, kao u ringu. Ja rekao, ne, ne mislim tako. A svako mislim si pička da bi te prebio i tebi ovog svog drugara ovde. I oni krenuli prema meni, kao ono, naš ovaj bio, pa ono, bre, 1.95 m, tako nešto, kao krupni, onda kao kreće prvi, ja sam prvo nokutirao. Samo drugi. Kako je izgledala ta situacija? Pa ništa, brzo završilo, 15 sekundi. S tim da sam 10 sekundi... ja sam pekre, ništa nisam čuo, majke mi, samo sam izašao i... A Dule koji baca. Ja, Mare, opet Mare. Ja sam ti rekao, Mare, nema više. Neko, aj, polazi kuće. Ne, ovo je lažo, ovo je lažo. Ali bila je sad isto viralna situacija, ovaj, meni iskreno nije bilo to smešno, meni je bilo žao čoveka, ovaj,
kad si Icka prankovao da si povredio nogu koja ti je već povređena. Da, a, nije ti bilo žao što rekao, a, pa što si šutirao nogom što nisi rukom, jebote? Da. Icko, ja ga tovorio, ja sam tukao ispred teretane neki da sam opet nogu sjebao. On kaj krenam jebe, jebem li ti mamicu, ću te šaljem u Vatikan, u tebe ušao neki đavo, ja ne znam, šta ću sada da kažem ljudima. I ja rekao, brate, ne znam šta ti kažem, bit ću ja dobro, kao, mrš bre u pičku, materinu bre, što si ga nogom šutirao? Kažem, pa naleteo mi, brate. Kaže, što nogom, što nisi rukom, boli me bre kurat za njih, što nisi rukom. I jebi ga, tu se prekinuo, ali taj klip otišao baš ono, sad ću ja ga zezam opet nešto. Ali to je ovaj, to je baš onako isto, jer onako ne bi reagovao niko ko prema tebi nema veliku ljubav i ko nema neki roditeljski. Da, ja i moj trener smo kao otac i sin, bukvalno. I njemu je sam da stvori UFC šampiona, meni je sam da budem UFC šampion i to, ono, mi radimo na tome i ono, težak je put i bio i za nas i sad tek je prestoji težak put. Znaš, sad kad se sve zavrtelo, sad kad, znaš, imamo ponude ovde, ovde Amerika, znaš, sad je samo pitanje dobro i zavrti. Znaš, mi sad imamo mnogo, ispred nas je mnogo opcija sad. Ali imam tek 21 godinu, šta, neću da srljam nigde. Polako. A za dve godine ja siguran sam da ću biti UFC, najmanje. Možda kasnije, 3-4, ali ono, 2-3 godine. Za 2-3 godine, to da, smo pričali u prošlom. Da, za 5 svetska, ne, i onda odmah postavim svetska zvezda, kad budem otišao jebo mater svima tamo. Razumeš? To odmah ste, ko Conor, kad bi svi, svi će doći. Svi će doći na red. I onda pravi doček u Beogradu. E, onda menjamo futbol. Dule, jesi ovaj, ti isto tako ambiciozan? Jesam, brate. Po mene isto cilj da uđem u UFC i postanem šampion. Mislim, brate, da ja se vodim tom znači, filozofijom. Što više ovaj, zabaciš dalje, veća je, znači, vjerojatnoća da ćeš doći bliže tome, razumeš? Razumeš, tako da, isto. Čovjek mora sebi da postoji nekad nerealne ciljeve, da kažem, da bi uspio, razumeš, dosta. Tako da isto je to mi cilj da postanem UFC šampion. Da. Da ćemo posle da vidimo logo. Mare, jedna stvar koja je jako nezahvalna kod MMA sporta, na primer, ja imam burazera od tetke, kog pozdravljam ovom prilikom, koji je stvarno jako veliki talent. Ono, ima 14 godina, 90 kila, budući, ono, teškaš, ozbiljan. Ali njega porodica ne podržava u tome, jer majka neće da mu gleda kako mu joj dete udaraju u glavu. A hoće da gleda kako ode na splav, brate, kako bude krenula šmrka belo, kad bude krenula da, sa kurvama, ovo ono, to će biti lako da gleda. Ne, to neće da gleda, znaš, ono neće znati. A ode, ako pustiš dete u salu, ti bare znaš gde, na primjer, s našim trenerom, roditelji imaju komunikaciju, moj trener neće te da primi u salu ako si klinac, a ne dovedeš roditelje. Ti moraš, znači, brate, ja mislim, najsigurnije je da pošalješ dete u neku sredinu kao što smo mi, na primjer. Mi jesmo ovako sad izgledamo kao i ludaci i ovo ono, brate, veruj mi, mi smo jako normalna sredina i kako je danas sredina tamo negde, brate, veruj, mnogo je sigurnije da dođe on kod nas, nego da ode negde s društvom na ulicu i to naš. Kako je tvoja familija reagovala na to? Pa ono, brate, moji su u sportu, svi vole, podržavaju, ono, bilo je problema ovaj, nekih zbog kojih nije bilo sve jedno. Kad nam je jedan čovjek koji je držao klub u kojem sam ja trenirao, moja braća i ja uzo pa pretio, pa je bilo i ono, palio nam je auto, mislim, slava ljude da pali auto, kao nije, kao razumiješ, znate, znamo svi ko jeste, pa je bilo i pucnjava, bilo je svega i svačeg, razumiješ, a moji roditelji, na primjer, seljaci, niko ništa kriv nije, i ono, naš, nima je bilo ono kao, brate, kao, ko ćemo, šta imaš da treniraš, kao, a bio je kao uslov, ti ne možeš treniraš nigde drugde, samo kod nas. I ja, brate, otišao u Beograd, došao ovde sam, bez ikoga, sam sam došao, sam sam počeo se probio, sam sam se probio. Tako da moji su sad srećni i podržavaju me svaki moj meč gledaju. Jedno su tad imali taj problem i to je to, ali sad više ne, sad podržavaju. Čak i moj otac napravio klub gde ima mnogo dece. Tako da, znaš, lako ti razuveriš roditelje. Jebi ga, nekad ne trebaš, jebi ga, deca se plaše da ode na trening zato što im roditelji kažu, vidi, neću ti davati pare za hranu, nećeš da imaš šta da jedeš. Brate, ja sam to sve doživljavao, ja sam više nisam jeo po par dana. Boli me ovo. Ja, ako nešto volim, ja ako nečem hoću se bavim, neće niko me spreči. Pokušaj me ubiješ, pa ubij me, brate. Šta, meni je za to vredno umreti. Tako da, ono, jebi ga. Znaš, deco, nemojte da, znaš, da dozvoljate da vam roditelji brane. Mislim, ne kažem, ne treba ih slušati, ali za tako nešto bolje ih i ubedite i ne znam nešto, nego da idete da duvate, da sad 15 godina duvajte vi posle kad ste stari, znaš. Ne kažem, to dobro ili ne loše, to ne znam kako to ide, ali nemojte kad ste klinci da idete, da jurite splavove, drogu, daš, nema potrebe, idite lepo, trenirajte i to je to. Dule, isto pitanje. Brate, mislim da ljudi na našem prostoru nisu
znači dovoljno edukovani. Ovo je, slažem se sa Maratom, da je najbezbednije mjesto gde možeš da pošleš dete, tamo su svi normalni ljudi. I za mentalni rast deteta, znači nemoj se da mislite vi ljudi da tamo kad pošlete dete, da ćemo mi njegovama da masakiramo. Ko se bavi profesionalno i amaterski, znači on radi sparinge, ko neće da radi, sparinge neće da radi, znači ne mora. Tako da ljudi slobodno šaljite decu na svoje, znači ove sportove, znači borilačke, to je to, nema nikakvih problema, ne vidim problem. Ali ljudi, kažem ti, ljudi su, imaju predrasude, jer jako veliki broj na, znači, kriminalaca imaju kao hobi, im je bio taj sport. I to su uvijek napomene u novinama, kad neki krimos koji je uhvaćen za nešto, kickbokser, bivši MMA, a to mu samo bio hobi. Razumeš? A nikada se spomene kad nekog, znači uhvate za nešto i kaže, pa on je bio futbaler, kao igrao je futbol, ne, nego MMA i kickboks to u oči ubada. I onda kažu kickbokser. A on nije bio kickbokser, nego čovjek se bavio rekreativnom tim sportom. I onda ljudi su stvorili zbog toga predrasude, jer novinari tako napišu to, što nije redno. A moji išli su se tiče da su prihvatili, prvi su bili protiv toga i postoje laganica. Sad oni me teraju, treniram kao, ispivno trenirom, nisi, nemoj nisi odišao i to. Sad su mi najveća podrška. Najveća podrška. A to je bilo prvo povući po tehnik, ali no, nisam imao takve ekstremne situacije da mi neko... A dobro, ali kad Mare, da ja imam dete i da mi dođe Mare i da kaže... Ja na jednom treningu dvojicu pošaljam na urgentni. Ali ja sam prošao. Šta je loš sliku ljudima? Ja kapiram, a to je za profi borce. Ali ja ne šaljem, eto, baš što Dule kaže, ja ne šaljem urgentni nekog amatera, brate. To su sve borci isto kao ja, koji su tu profesionalno. I mi se bavimo, nije isto profesionalno i rekreativno. Koji su pošli kroz pakoveć. Brate, znači nama je normalno, to meni normalno da imam potres mozga, meni to, ja sam, to je moja profesija. Ali ti kad si rekreativac, ti sada dođeš, brate, ti nećeš imati treninge kao ja. Ti imaš svoju grupu gde vi radite lagane tehnike, ako hoćeš ove sparing i radiš s nekim tu koji je kao ti, i to ti je to, znaš. Ali, brate, ako dođeš u profesionalnu grupu, dođeš profesionalno se baviš time, brate, ti moraš, jednostavno da bi uspio ovom sportu, ti moraš da prođeš pakao. Znaš, nema ovde maženja, paženja, ovo, ono, znaš, brate, ti ili jesi ili nisi, ili ćeš da krvariš ili nećeš da krvariš. Ako, brate, ti hoćeš lagano, brate, to ne, pogrešio si sport. Znaš, ovde mora mnogo krvi da proliješ, mnogo znoja, mnogo sveg. Brate, pa svaki taj lik koga sam ja poslu, urgentni bi mene poslu. On je pokušao mene poslu. Nisu to neke jebiga, to se desilo slučajno par puta jebiga. I to više iz paranoje neke nego zato što nešto bilo. Ja, na primjer, da sam išao urgentni drugi put kad sam imao neki problem, ja bi, brate, bio tamo stalni gost. Znaš, mislili bi da sam lekar, jebate. Znaš, kao, dolazim u vizitu, jebate. Tako da, ono, ali ja sam dosta jebiga, znaš, ja ne žalim, ja, na primjer, on Dule, on ima problem da udari čovjeka na sparingu. Zato što nas gotivi, to je, njemu je to problem. A ima mnogo veliku snagu. I jednom smo ga natirali, brati, i čovjek me udari u glavu. I jako, brate, me udari. I ja kažem, to ja je u sebi. A Dule, izvini, brate. I ja rekao, ovo je keće. Ti, sorry. I ovo ću to je taj keće, brate. Sad ću u taj čmar. Sad ću u taj čmar. A njega Icka, to se ne vega. A Icka, kaže, ubij ga, brate. A Dule, ne, brate, izvini. Brate, izvini, morate se izvini, brate, nisam teo tako jako. Bože moj, pre, šta nisi teo jako? Udari me sad još jače. Neću, brate. Udari me, bre. I onda smo se jurili tako po sali. Po sali, brate, razumeš. Tupli smo se, brate. Ja ga još provocija, kaže, ajde, bre, pičketino, jedna, šta si, bre, ti? Ajde, bre, kakav čmar imaš, sad ću ti napravim još jedan čmar. Razumeš? I on kao, brate, kao, što radiš, to? I on si iznevira i krene, a neću, brate, druga se. Ja ne mogu dugo. Ja ga provociram, jebem mu majku po 5 dana, kažem, majmune glupi. Ma šta što vam govorim? I on tamo, ma jebaću ti mater, samo dođi na trening sad. Dođi na trening, jebaću ti mater. Ja dođem na trening i Dule me gleda onako i krene sparing i on, a ipak ne mogu da te uvredim jako. Ne mogu te povredim, kažem. Ne može dečko da te povredi, to je to. A ja kažem, ja više ne znam kako Dule da izvuče. Znači ti mare razdvajaš to profesionalno i drugarsko, baš brate, jako, on ne može da razdvoji profesionalno brate, da si mi, i drugarsko. Da si mi najbliži, brate, prebibite na treningu. Čale. Da. to. Da čale, čale, smo, on bi te prebibio. Dođe Čale, kaže, dajmo jak sparing. Prebio bi ga, verujem mi. Mislim, ono, pokušao bi ga prebibio, kaže, naravno. Da. Šta ti misliš, Dule, velika debata, sa mnogo ljudi sam pričao o ovome, i sa novinarima koji prate MMA, i sa MMA borcima, i sa nekim likovima sa strane, neki ljudi kažu ono što Mare radi je do ja tačno tako treba, neki kažu da mu ipak ne leži trash talk toliko, da ponekad kao deluje isforsirano, da li razgovarate vas dvojica o tome i šta ti misliš? E, samo imam jednu poruku, brate. Samo jednu poruku. Nastavi, Vidi. Sad, da li je lošo to što on tako priča?
za neke ljude je vratno loš, ali fora što on izaziva da masa reaguje, brate. Ako ti kod ljude izazoveš, znači, ravnodušnost, ti si najavu buras, te nema ništa. Znači, mora da izazoveš i loše ili dobre emocije. To je cilj. Sad on nekad ono pred rad, kaže čovjeku, izvadio kičmu, stavio, popio viski, ne znam, to je ljudi moji stavu ili ga ovo što priča debil. Čekaj, ti mešaš moje izjave? Da. Kako te, zašto? Moraš znaš odavdu še vrati. Pa nema nekako je bilo, nije bitno. I on sam neki kali kaže, i ja se, par puta sam se sreo s ljudima, kaže, vidi ga onaj debilčana Bojković, ta priča, brat, nešto, kao, kako, kako da nije blam, rekao, duže to radi, brat. Da li je blam ili nije, to radi, razumiješ. Sad, ali on će vremenom, znaš da bude sve bolje i bolje u tom treštovu. Brate, nešta je meni problem. Meni je problem što dođe lik, snima me, ja kažem izjavu do jaja sve. I on mi kaže, aj ponovi to. Ja rekao, brate, dobro, aj ponovit ću. I onda on mi pita pet puta ponovim, brate. Naravno će to da izgleda kao da je izreženo, kao da ja negde to učim i to. Brate, pa ne mogu ponovim pet puta, još se već smorim. Razumiješ, ali prvi put kad kažem, brate, to neće. I nisam, znači ja sam rekao da ću u liku ovom grozicu da izvadim mozak, da ga izblendam i da ga stavim u čašu viski i da popijem. Pa da, mislim... Pošto je on alkoholičar rekao kao da će onda bude pijan, kao da me prebije pijanog, da sam rekao, vidi, zaliću viskijem tvoj mozak. Pičko je jedna pijana, narkomanska. A da li, evo... Evo sam ga usro kao pičko. Evo ti, to ti je ovaj... to ti je, gledali smo, naravno, ovaj, to je bio jedan od puta... Jeli, kad se to dešavalo, a da li ti isto možeš da imaš u budućnosti prema svom protivniku neki ipak kao respekt? Ne, ja tog čovjeka hoću da ubijem, ja hoću da vrate sve najgore njemu u tom trenutku. Posle meča ja, vrate, pružim ruku, stvarno sam okej, totalno sam drugačija osoba, ali onog trenutka kad mi zakažemo meč, ti si za mene, vrate, nešto, ti nisi više čovjek za mene, ti si nešto što mene... možda spreči da ja budem korak bliže svom cilju, koji je moj ceo život. Meni je MMA ceo život. Ja ne vidim sebe drugačije. Ja ne vidim svoj život, a da nije MMA i da nisam šampion u UFC-a. Ja ne vidim drugačije. Razumiješ? I kao takvog, brate, ti si u velikoj opasnosti, razumiješ? Znači, ti si meni kao da sam učinio najveće zlo na svetu. Ja te mrzim i ja stvarno mrzim protivnika. I stvarno hoću da mu, brate, da mu isčupam šta god mogu. Ako mogu grke da mu isčupam, mu isčupam grke. Razumiješ? A isto tako, ja nikad nisam izgubio i ne znam, jebi ga, razumeš, ali ti garantujem, isto tako, ja svaki put kada ulazim u meč, ja se ponašam kao da to meni posljednji meč, kao da je posljednji, da ću da umrem tamo. Ja sam spreman da umrem tamo. Znači, ja ne znam kako će ti mene pobjediš, ti mene moraš da ubiješ bukvalno. Znači, ja ću se boriti dokle god mogu da se borim, ja ću se boriti. Puzat ću, brate, nebitno. Ja sam zadnji meč rekao Icku sa Brazilcem, pošto sam imao baš povređenu nogu. Ja sam rekao, brate, ajde ja uđem puzeći i do tako krenem nešto, kao, znaš. Da kao, bude kao da je to deo taktike. Me gledaju kao mentola, ja bih stvarno tu radio, znam Dule, brate, ja sam dolazio u salu, na jednoj nozi sam skakuto i radio, brate, prim udarce u glavu, prim tri jaka, zadam ti jedan, brate. Razumeš? Ja sam takav, brate, to je meni život, ja sam spreman, ja tvrdim da sam spreman da umrem u tom kadezu. I da ne bi žalio. Ne bi žalio, brate, jednostavno, i to je to. Ali isto tako sam spreman da ubijem protivnika. To je to. Tako da... Dule, isto pitanje. Meni, brate, znaš šta meni cilj da pobedim, ali meni je želja, brate, da njega pobedim, ali mi je želja isto da si ja i on, znači, vratim u kući s tvojim porodicama, posto toga. Znači, živi, da je. To mi je želja, brate. A ne da ga sad ubijem, ne da bože. To meni je definitivno... On ti ipak kolega. Da, i meni je cilj, znači, bitno da se mi vratimo zdravi. Kući živi zdravi svojim porodicama, sa svojim prijateljima, ali da ga pobedim, brate. A, pa je tako objasnio Icku u zadnji meč. Nisi slušao kad ti ovaj rekao da udaš. A, pa sad je sve jasno, brate. Sad je, nisi... Ne, nego, gledaš, tako gledam, znaš. Ja ili nešto povredim, definitivno. Ali sad, ono, da ga nešto mrzim, šta znam. Da, ne znam šta treba da uradim. A ti imaš problem, taj ja njemu to pričam. Zato što u sali tako gleda, on je krenuo na meču ima tako da gleda. Ja ti kažem, on je prethodnog protivnika mogu da ubije. I pre toga protivnika. Samo da je pusto te ruke njegove. Brate, on mnogo jako udara jebote, čovjek. Znaš u konjak? Ja znam u konjak. I on to neće, a dobro, sad si sam sjeko si skapirao da moraš na trenizima da radiš jako, jer to, ti kako radiš na trenizima, tako ćeš raditi u meču. Da, a znaš, bukvalno a on tako. Se šteka na trenizima, neće da udara jako. Kažem, brate, udari me, pa ja ću te voliti još više ako ti meni napariš neki problem, brate, ako me osakatiš, brate, šta me boli ovo? Učinit će ti uslugu, učini, ti imaš tu nabiju. Ja svima čini, na primjer, uslugu, brate, ako ne to hoće prihvatiti tako, ako ne morate, brate, ali ja kažem, ja dođem tu, ti znaš stvarno kako ćeš da radiš. Brate, drugari su, pa ja što ga više volim, više ću ga tući, zato što znači to biti, je mene, moj brat, Vladimir Filo Filipović, on je bio stariji od mene, tad borac, on imao 25, 26, godina, ne znam koliko ima, ja sam imao 15. 14 možda. On se spremao tad već za profi meč i on nisam znao šta je, brate, boks ovo. I ja nima, nima s kim da trenira, ja odem s njim na treninge, kickboksa. Stavim rukavice, brate, ja ne znam ni šta je. Ja sam bio tako, ja sam njega, brate, toliko provocirao, da sam išao i sve snage na njega i on je morao me bije.
On je mene tuku, ja sam se kući vraćao, nisam znao kako sam došao kući. E, ja sam odrastao u takvoj sredini. Da tu nema, brate, milosti, brate, brat sam, druže, ja sam to prihvatio, ja sam došao, ja sam išao na njega da ga povredim. Znaš, to je to. E, takvi trenuci su mene stvorili ovakvi kakav sam danas. Znaš, i još treba meni sad još neko, ja molim Boga dođe neko ko će me ubija, da me sakati, brate. Jer znam da ću tako da napredujem, kroz to napreduješ psihu. Ne možeš ti, brate, ako... Dobro, ni, vas dvojica, ni jedan ni drugi niste apsolutno ništa trenutno u odnosu na ono što se od vas očekuje u budućnosti. Tako je, ja kažem, nego meni samo žao zato što znam Dule, na primjer, ja znam Dule tvoje mogućnosti, ali on to ne pokazuje u meču, ima jebi ga, razumeš, ali ima to nešto, očigledno i u meču vratno ima što vrati, da se on vrati kući. Jepeš ga, bre, što ima se vrati kući, bre, druže, no da ga sahraniš pod kaveza tamo. A dobro, on će krenuti, ja ti garantujem, ima, to je samo ono, pum, samo preskočiš jednom. I kad to Dule bude preskočio, ja garantujem za Duleta da će roku od godina naprijed haos biti. Ja garantujem. Evo, Dule, evo, ovaj, baš smo pred početka emisije pričali o tome kako sam ja krenuo da treniram MMA rekreativno da bi mogao bolje da vodim ove intervjue, da znam o čemu se radi. A gde treniraš? Dobro, kod nas dođeš. Ne smem da kažem zbog reklame, razumeš? Da. Ahile Borovčak Akademija. Dobro, ne, vi možete jer vi trenirate. Ne, opet, tu treniraš, brate, pa što pričaš ti sad? Tu treniraš, aj predaj. Dule, Ahile. Ja sam bio je na treningu jedan dečko koji je se spremao tad za prvi meč. I radili smo BJJ sparing. I normalno, mislim, dečko je fizički slabiji od mene, dosta, ali zna, baš zna. I ovaj, i uvatio muzom i leđa, ono, rear naked choke. I ja vidim, ne mogu mu ništa i tapnem. I dođe drugar isto koji je trener i kaže, ne sme to da se desi, mora da te uspava. Zato što na meču može da se preokrene i ako mu je uzo leđa, i ako je u boljoj poziciji, on mora da nauči da završava do kraja protivnika. Jesi siguran da to nije ohile? čekaj, on tebe samo, on samo tebi leđu uhvatio ili te uhvatio na črno sad ceo pun? Uhvatio me na pun. Mislim, a ne, brate, ti trebaš da... Pa kako da spava, brate. Ti trebaš da umreš da bi znao da si umreš. Znate šta pričaju, ne, tapkaš, brate. Tamkaš ako ti... Ne, nego sam ja u fazonu, vidio sam da mu ne mogu ništa, pošto sam ga držao, ono, umorio sam se, ne mogu mu ništa, i tapno sam. I on je rekao, ne smeš da tapkaš, moraš da ga pustiš, da te baš skroz ima, da se baš... Ne mora padneš u nesvest skroz, ali mora baš da te guši jedno vreme da bi znao da zapne tako i na meču. Ako ti, ako on imao čist hvat i ti se mogao, znači ako nešto nije bilo tako opasno, mislim ne opasno, nego ako vidiš da nema završicu čistu, ali brate, ako si ti osetio da tebe on guši i da možda uguši, tapkaš, brate, ne vidim problem. Ne, ali morao sam kao malo duže da trpim gušenje da bi on stekao taj refleks. Aha. Da mora do kraja da udavi protivnika u ringu. Onda, brate, to nek traže od nekog profi borca, ne možda tebe ti... Mislim, svi smo mi bili na tako na prve neke te stvari brže tapkali. Miže, tu spomenuo da je reprezentativno. Rekreativno. Hoćeš, brate, što? A, nemoj, ne, nisam spavao, šta u noć baš će poleti glava. Mi ćemo da pričamo dok ti spavaš. Mislim, meni nije problem, verujem, da tu spavam. To je, brate, ništa nije strašno, uglavnom, to je baš ono... Meni to je ono, brate. To je baš ono, samo zaspiš, imaš, znači, nastavak filma, brate, i onda posle pogodiš ništa. Da, ali te boli, bole me sinusi, zato što ti se vraća krv u glavu, onda je baš... Ma, to ne treba raditi nikako to, ako se desi se, ali... Da, mislim, radili smo to i ko klinci, svi, ono, zadišeš se, pa zadostaviš dah, pa padneš kao u nesvesta, mislim. Molim? To su gluposti koje... To si radio? Ma ne, to je bila fora u osnovnoj školi, kao. Da, da, imao ste fore, znam kad su to ispaljivali, ali to ti je nepotrebno, vratno. Šta ćemo sad da pričamo, ljudi? Nešto... Pusti uspavljivanje, brate, ajde se vratimo na ove teme... Nećemo, ja bi... Koje ljudi... E, to me baš nekako brine, mislim, ja baš uživam da pričamo o sportu, o dešavanju... A možemo i privatno pričamo o sportu, brate, nemoj, brate. Da, e... Upravo to, upravo to, ovaj... Naš dečko iz obezbeđenja sad, brate, što ima ideje, brate. Jesi vidio kako smo ekipu dobili, a? Koliko ih i kakvi su, a? Jesam, stvarno, ne mogu ih prebrojiti. A, plašiš se, brate, znači ti odvedeš ih kod devojke. Zabravaš se, brate. E, odeš kod devojke i povedeš, brate, njih, kao čao, brate. Da. Ono, svi ćele po 2 metra, brate. Dobar, mi došli. Vlaću moje. Ljubim vas, brate. Marel, tebe to smara malo. Šta? Mislim, pa to realno što, brate, ti si rekao, živiš za taj sport. A što je mnogo, što su kao ove sve stvari, kao što si sam rekao, mnogo negledanije od samog sporta, mnogo... Brate, meni je život, nije meni život,
treniram, brate, svaki dan, brate, meni je život da ja budem UFC šampion, a taj dan kad dođe, to je to, a do tad šta se dešava, to je sve što mora se desiti da bi do toga došlo. E, znači, moj život, ja se loše izrazio možda, ja živim za taj dan kad ću postati UFC šampion. Razumiješ? Uh-huh. Ovo sve drugo, brate, robi, ono, brate, svaki dan ostaješ, treniraš, biješ se, jebi ga to, a to sve moraš, brate, kontaš? Brate, polako je tebi, sedneš kući, snimaš live, brate, ladiš, brate, boli to, pa znam dule, brate, bleiš, brate, boli to, brate, odeš na trening, biješ se. Znaš, lakše ti da snimaš live nego se biješ. Znaš, ali mora, brate, sve to mora, ja to gledam kao, jebi ga, to je to, brate, nema šta, brate, ne možeš protiv toga. Moraš, brate, moram sutra da odem, brate, da ne znam, brate, da snimim emisiju, brate, ne znam, ja sa kim, brate, brate, pa to moram da bi došao toga, i to je to. Obično ja crpim ekskluzive iz ljudi, ali sad imam ja jednu ekskluzivu za vas. Našao sam Aikido mastera koji bi pristao da sparinguje sa MMA borcem. Može samo? Može, hvala. Dogovorili smo se, pičku. Znači vidi, unapred ti kažem da ću te polomiti ko pičku. E, gledaš, gledaš. Da mi sad Aikido master dođe. Ne, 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 gledaš. Nisi u šoku kao. Sad ne gledam oči, gledaš me. Ne, ajde u ovom kameru, brate, da gleda obojicu. Vidi. Jeb. Nemoj da si došao. Ne, dođi u stvari. Dođi, ali ćeš da moliš Boga da nisi došao. Ša, brate, šta će broj? Dule, dule, odavde, on, odavde, brate, on gledam, stvarno, mi nemamo šanse, brate. Ti još nisi prišao, ti si gotovo, brate. Ja vidiš ovako, on bi odavde tebe prebio. Pa. Či? Vidi, vidi, sad tu ali tu živi zdravo, brate. Spravi mi teki sorning za Duleta sad. Meni su oni, brate, na neki način, okej. Ali ljudi koji veruju to, koji tamo odu, oni su, brate, ono next level. Brate, moja dajka ne trenirala, brate, Aikido. A? Kako? Ništa, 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 ništa. Brate, zamisli ovo šta? Ne rekao da je njegov dojka trenirao Aikido. Šta me drkaš, brate, ima me zajebao. Ne, neću malo volim. Aaaa, ima se zajebao, pa ne. Šta, nisi, nisi, malo. To nije samo, ja, brate, okej, te nešto ne znaš, ali brate, valjda skontaš posle nekog vremena, to ne funkcioniš šta tako. Kako li, da skontaš ako to neko ne prebije, mora to neko prebije. Pa, ba, ja se slažem ovako. Kući probaš sa. E, vidi ovako, mjesec dana, ovako se uvede, mjesec dana trenirate Aikido i onda na mjesec dana da bi ne, ne, ništa. Na mjesec dana da bi vidio da li to isplativo, pošalješ tog što trenera Aikido na MMA trening. Da proba to da izvede. A mjesec dana jako malo. Nek pošli te što... Pa šta će da nauči? To što to nije po par godina, šta je problem? Ma ne, ma njih... A ne, nego ti kažem, pa šta ima da gubiš vreme, brate? Šta ima da gube vreme, brate? Ne, pošli da... to koji trenira par godina, šta je problem? Pa dođe, dobro, njega ćemo da prebio mi, nego ovako nek dođe sa kreativcim nekim da radi. A, da, da, a kad, da. To, a de, koliko zove taj? Ne, ba, neću sad otkrivam, reći ću ti to posle, a da ne otkrivamo sad, znaš, kao... Da ga ovaj isprozivam, šta ima veze? A ne mogu sad, stani, znači za jedno dva meseca. Radi se o TikTokeru takođe. Mislim, o čoveku koji snima za TikTok. Pitao sam da li biste... Pitao sam prvo za duel u Balkan Info. Može. Dva ne. Nek dovedi on drugara. Dule, može, dovedi drugara, recimo. Dovedi drugara, pičko. Nećemo ti tog majstora Aikida, mislim, ja poštujem jednog čovjeka, ja poštujem jednog lika kog znam da trenira Aikido i koji tog čeka zaista poštujem, zaista pametuje sve full i koji govori da to radi, znaš. I sad je bilo malo dvolično da to pljujem, ali mislim da to ne radi, ali poštujem to jednog lika koga znam, ali ne znam, mislim da to ne deluje po mojoj, ne znam, neću da sudim, nisam vidio nikad da neko tako isprobio nekog na ulici. Jel ima drugara? Ima, sigurno ima nekog drugara. Tako, Dule. Može. Ma može, nije problem. Bilo s kim duel možda bude. Znači, prvo idemo sa njih dvoje, onda idemo sa ove dve. Ne, prvo idemo sa Biljana i ova... Oni će biti ova, Vanja. Vanja. Dobro, ne, nećemo sad još te planove. Da, da se otkrijemo odmah, brate. Cijelo sveći termin je naš, ono. Sveći termin je naš, brate. Ne, ljudi, nemojte više ošto mislite, o Balkan Info, ljudi. Kik ste vi, ljudi, ovo su moja kuća, brate. Ovo se ovdje sviđa, brate, u podru, brate, do jaja. Može ovdje, brate, svašta se radi, brate. Može, može. Mislim, možete prvi. I radi se. Pa svašta. Pa vidio sam, brate, da ti je bio neko sumnji, brate, malo pre. Taj mu lik neku kjesicu. Brate, nadam se nije ono što misli. Ne, brate. Još je gore od onoga što misli. Da. Znači, prodaješ... Krek. Šalim se, ne. Ajmo, ljudi. Ne, Dule, aj ti reci to, moram. Šta kada? Kako? A, kamagro mislio, na kamagro. Ali što je bilo fora da Dule to kaže? Koga misliš za kompleksiju? Koga misliš za kompleksiju? Kao magrica, brate. To je dobra stvar, brate. Probaj, brate. Neću. Dobro, šta je s kamagrom? Šta je s fora s kamagrom? Pa ništa, popiješ, onda si bolje u krevetu, brate. Dobro, ali zašto je to...
neophodno, misliš? Ne, nego zašto je to sad, mislim, u ovom, zašto mu je to palo na pamet? Pa ne znam, to je valjda najsmješnije, da kažem. Da, nije bilo smješno, nego, brate, znam, ti si mi pričao o tome, ja nemam pojma. Kako šta... magrecu, mam sam. Ne, da. Skoro mi je pospomenuo, brate, i onda sam rekao, brate, nije valjda djelo što je, brate. Ne, ne, to je ono, ne dobro. Ko to nije? Ali šta, da, kam... Ja ne znam, magrica, Dura je ekspert. Znaš, kako su danas koristi, bolest? Pa ti gledaj, ideš ulicom, ti samo vidiš kao magre policije. Čekaj, si rekao mami i tati da ne gledaju ovaj deo? Ne gledaju, brate, oni su razni ljudi. Majke mi, brate. A ja što su oni danas ljudi koristi? Znaš koliko je danas mladnih ljudi i potentno? Malo, vjerujem. Majke ti? A zašto? Pa ne znam, ima psihički plan. To je sve psihički plan. Sve u da li pornografija utiče na to? Kako ne utiče? Pornografija? Ja, nemoj to! Nemojte gledati, znači pornografija. Prvo što tamo oni, taj seks on što rade. Ljudi, to prvo nije tako. Jeste vi nekad spavali sa djevojkom? Prvo nije toliko fotogenično. Šta ti tamo vidiš iz svih uglova, vidiš ono, kako se karaju, sve vidiš, brat. A kad spavaš srema, vidiš više leđa, ako imaš od pozadina tebe. Da. Ne vidiš one uglove sa strane, znaš ono zavržava, ti smoliš se. Da. I nije sad žena da toliko sad vrišti žena i da uživa, ne? Nije to baš tako, i teško biti dobar jemač, iskreno. Ja, teže biti dobar MMA borac. Šta je rekao Dule, kao, šta je rekao Dule, vidi ovako. Ti što jebo imaju pare, brate, to je laganica. A ti da budeš jebač i da nemaš pare, kao ja. To, brate, to je... Oni što imaju para i oni jebu, brate, to je nije flex. Ja, brate, kako sam ja stanu ribe dovodio, druže, pa vi bi se propirali kad bi videli. Kako su... Oni dovolj, laki u šoku, brate. Kažem, šta ti je uđi, pa nisam ja koji rašao po staklenim zvonom, šta je problem? I onda uđi tako... Uđi, vidi pacova. A ne, malo je dio, ne, to je mičko, brate, to je mičko. Ja pišem od vrata, ne u šolje, razumiješ, mrzim je, brate. Brate, ono, već samo se raspalo, brate. A što ga ne dovede ranije, jebe mu. Da, pa ja ti pričam, brate, što ne se zna, brate, ti kažeš, nema termina. E, ljudi, znači, ovako fora. Dule, uđeš u kupatilo, vidiš baricu, prenete šolje. I ja mislim da je koji pomisle, brate, curi ti vola, rekaže. Ma pišemo od vrata, brzim je da mi i ono, ribe uđu i kao budim 20 minuta kao neprijatno i posle opustim sve. Znaš, koje ribe, brate, pa zada ne kažem koje su te ribe i s kim su bile, razumiješ, što sam ja vidio to dokazuje, znaš, znači, Dule nikad nije šeto neke, razumiješ, polovneče, sve desetke, brate. E, ali, brate... I mene boli briga, znaš, odolje, brate, i cepaj, brate. A prvih 20 minuta je kritično dok se navikne da mirsi. Znaš, to je nešto bilo najjače. Duže, ja ponekad se desim, znaš da ja nemam para, brate. Desi se ponekad i meni, znači jedna riba piše, to prida, ima 31 godinu, kaže, ajde, sad ću doći kod tebe, ono ovo, ja sam kupila. I ja nemam pare, sad, ja pravim ovo u glavu, pravim sad zamislio, kaže sad, aj ti plati taksi, pošto znaš, pošto sam ja kupila jelo, razumiješ. To se desi, a ja nemam para u meni, bre. I liko što dolazi, e, ljubavi, ja sam napolje, aj plati taksi. Ja nemam para za taksi. I šta što da radim, brate? Ali ja IQ 200 ili za napolje kažem, idi ti gore pošto mi pile, mi se peče pa da vidiš šta je sa pilotom. Ja kažem, tako ti, brate, ljubite, brate, evo ti moj Instagram, brate, dajem ti pare sutra. Samo odi, brate, i to je to. Znači, nemam sad dam pare, majke mi. Šta misliš, šta bi mu Bixi rekla? No. I naučila. Ali ona to ne zna, ja rekao, otišao. A, dobra, sad zna, brate. Ona to ne zna, ona to ne zna, otišao gore. A ja sam nisam imao par u sebi, razumiješ. Čekao sam nešto, znaš da mi legne. Kažem, brate, evo ti Instagram, evo ti moj broj, zove me, ja ti samo dajem para. Dajem ti 1700 je bilo... 1700, nakon ona dolazi, bre. Iz voždaca, ona nešto išla po hrane, ono ovo. I ja on kaže to meni, on poveruje, brate, i ja odem gore i on kaže, pa koje pile? Ti pile nisi stavio da pečeš. Rekao, ja sam nešto uzano, izvinu, brate. I čovjek, pa meni bilo čudo opet će pile, brate, reke, evo ti. Ovo je koje pile. A ja što pere da mu kažem, jer će ovaj skonik ovaj gore. Pile padne na pamet od svega. Pa to ti kažem. Kako je znala koji stan? Zna koji stan, brate, pa znala, pa bilo kome ja par puta. A to je ta? Da. To je ova... I ja posle najem čovjeka. Nemoj govoriti. Milice! I ja posle najem lika pozovem i dam mu, brate, 4 soma. Ljudi, za Instagram zapite meni Instagram. Evo ti rekao 4 soma, hvala ti. A čovjek je došao sutra, pozvao za taksistu. Kako se zove taksist? Ne znam, bezno ko znam, ništa. Koga boli kurac? Kako se zove taksist? Koga zna, brate. Koga boli kurac, koga zove, brate, lik. Ali dobro čovjek, znači, nema veze, brate, kao, znači, verujem ti ono ovo. Te, bra, ja ću bar u Bel... Ako... Išao bi u Kenan... Zaposlen, koliko mi je divno s vama, brate. Pa mi smo na... Esmo najjači, brate. Jeste. Nijemo najjači energiju. Ja ću najmanje u Bellatoru da završim ako budem blejo s vama, brate. Brate, ali nijemo najjači energiju, reci. Nijemo najjači energiju, brate. Tek počnemo, tek zagrije. Ja sam nijemo pričao, pred dva mesta sam ti pričao, brate. Dule i ja treba dođemo. Jesam ti pričao? Jesi, evo i si... Ali dovolj, ja sam treba malo se probijem. Nisam toko bio još... Poznat sam me, ljudi probio dosta. Da. Probio sam dosta. Ali kažem ti. Preko riba ću za tebe. Sad se probio dosta, brate. Sada ljudi za ti toga. Ali, brate, znaš što je najjače? Što bi meni Icko ubio sve kad bi ja ispričao da sam ja platio taksi. Tener.
mi, on, brate, mene zajeba. Na primjer, ja sam, sad ću jednu priču, za, mislim, ne, nije sad si kućen, ja s parama je nešto, brate. Ja sam za 20 dana potrošio 2000 evra, znaš šta, na taksi. Išao samo taksi. I onda sam došao, i u istom trenutku sam došao ja i Dule kod Icka, Icko, jel imaš, brate, da nam daš neki dinar? On, brate, izgovio, svaki dan me zove, ja kažem, idemo tamo, ja počnu na bus. Kaže, koji bre bus? Kaže, ja pozivam po tebe, te pokupim. Da, kaže, kako bre, da, bus, idemo tamo. Nek mi šalje taksi, došlo do toga da on meni šalje taksi. Ja treniram, i on kaže, gde si ti, brate, ja sam sad došao trening. Ja kažem, evo, sam sad se tušio i vidim. On kaže, ja sam te vidim, znači, posao taksi. I gusti normalno duže, ti mi, nek mi šalje taksi, brate, ono, svaki dan mi slao taksi, brate. Brate, znaš šta preću, poću, kaže Dule meni, brate, idemo na bus, kako bre, bus, Dule, sti normalno, bre. Kakav bus, brate? Idemo ko gospoda, bre, u taksi, lepo da platimo, stavit ćemo mu bakšiš 230 dinara, jebeš, brate. I Dule, brate, Dule, nemoj, brate, si normalno, brate, nemoj, brate, kaže, ne sikire, sam mare para. Mare para, tu kad su došli troškovi za oporavak, za ovo, ono, brate, kad ostao na kraju, brate, tek za 20 dana treba mi legne, brate, sledeća tura, brate, svega što mi legže. Brate, ja još 15 dana smislim da sam imao, brate, ja ne znam kako Isku da kažem. Jo, brate, onda smo mi smišali nešto, Dule meni, brate, kup. Kad Isku ima par, imamo i par, brate. Da, tako se, ja tako, sve, svaki dan, ne, ono, da bez ljutnje, ali stvarno ja mislim da ste tom čovjeku skratili ti pogotovo život, brate. Par da godine. Si mu skratio par godina. Nema veze, brate, da mi doživimo, da uzemo USC šampionski pojas i da umremo svi, brate. Da nas, vidi, ja sam sad našao klipove u Indiji, ne znam da si to održao. Oni na jedno na tri godine izvade leš, brate, tvoj. I idu, brate, i paradiraju tim lešom po selu. Ja sam rekao, meni, znači, da izvade moj leš na svake tri godine i da napišu ovde, gledam vas. I stave mi naočare za sunce obavezno. Kako tvoj leš, te, brate, ti si riknuo i oni izvade? Da, ono, mumificiraju, znači, da mi urade, brate, ono, ostane mi, oni mi izvade i paradiraju po selu, tako. Na tri godine. Do tri godine. Neće te pobeći me nikada. Samo ne znam da to da smeja u Srbiji, ali obavezno mi stavi naočare za sunce. Pošto za života nisam nosio, da nosim barem tad. Kažu se ovo, sa ta... Kako se to kaže? Satanistički. Ja zezam Icka, brate, Icko, odlučio sam se toveran groblje ovako ovde, unutra šipo. I on mi kaže, super, a samo nemoj zaboraviš djavola neko koji izlazi odade iz toga. Kaže, brate, on je čovjek lud. Ja na kraju teo stvarno da se toveram, brate. Rekao, brate, što, ono, možda je to cool, brate, ko znam. Ono, stvarno groblje ovde veliko, pošto svako treba da se toveram sad uskoro. Devetog, tu ću veliku lobanju, jednog smrsnenog, brate, sa plavim, brate, crvenim očima kao krv, nešto, i ovde mi ostaje za nešto. Ja sam razmišljao, brate, da ovaj, isto to vjerojatno neke grobove, nemam pojma, znaš. E, ali ima jedan fenomen, stvarno mi to nije ni najmanje jasno. Kako mi iskovjero lik, brate? Ne, nisam ni. Oćemo, a? Takav je, takav je koncept. Gledaj samo, ako još jedan napravi, gledaj glupo zvete. Fascinantno mi je, kad pričam s nekim futbalerom, recimo, ili tako nešto. Koji to sport? Kad se intervjuše tako neko, on odgovara vrlo onako ustaljeno, zna se uvek, kaže, pa mi ćemo dati sve od sebe, ne treba da pocenimo protivnika, ali gledamo kako mi igramo. Svaka izjava fudbalera ikad, oni treba da daju jednu izjavu godišnje i da ih repreziraju, samo jer je svaki put ista. Da. E, da, brate, tako i MMA borci, uglavnom, koji žive od pomoći ili države ili nekih ozbiljnih sponzora, ti ne smeš da pričaš puno. Brate, ja sam sebi napravio, meni su isto tako kočili u početku, kao, ja sam imao neku izjavu, kao, ne, to ne sme tako, ni slučajno, ono se neko drugo, ljudi, vidi, nemojte, ja ću biti ono što ja hoću da budem, makar, nema od vas dinara, ja ću biti ono što ja hoću da budem. Razumiješ, evo, to sad meni isplatilo. Da sam ja tad slušao, ja bi sad imao nešto normalno platiti, možda, ali ne bi bio sad, i tek neću biti. Znaš, e zato oni žive od toga, očigledno, mora da im naređuje neko. MMA je to dobro što tebi niko ne može naređuje. Da. Ti ili jesi dobro ili nisi. Ja sam mogu biti najveća budala. Ako ja prebijem svakoga, ja ću biti, brate, šampion, imaću najviše para, imaću svega. A što si luđi, to si bolji. Tako da, svima njima je pisano šta da kažu i to je to. Oni moraju glume sportiste, kulturica, ono. Ok, brate, oni su tako izabrali, ja ne želim tako, ja ne želim da živim, brate, da se predstavim ljudima onakvim kakvim ja nisam. Ok, ja jesam uživo kad se mi družimo normalno i to sve, brate. Ali definitivno ja ne bi mogu da živim da me neko kaže, brate, ti ćeš da ćutiš, sad imaš da kažeš. Da. Šta će biti, bit će. Brate, boli me kurac, ima ću kažem, brate, zrobit ću mu lobanju. I prebit ću njega i njegove trenere, ma prebit ću mu sve, bre. Nek dovede i brata. Ma sve ću mu prebiti. Nek dovede, to će biti, to će biti masakar šamaranjem, razumeš? Neću ih pobiti, ali ću ih ubiti, brate, na sve. Znači, neću ih ubiti, nego ću ih prebiti, razumeš? Sve ću ih tući. Ti da mi kažeš, a to je moj brat, tuži vam. A nemoj kao, ovo je sport, živo moj ti, razumeš?
Tako da, brate, ja hoću tako se može svaka biti. I to je dobra stvar. Neće niko. Čak će da ti kažu, to, brate, idemo još jače. Ali ti se čini da oni nemaju kapaciteta, da... Nemaju ljudi, ne znaju, sramota ih je, šta će reći neko drugi. Mene zovu bliski ljudi i njega isto i kao, pa niste trebali onako da se grupirate na Red TV-u. Da, mene kaže lik, brate, moj brat, kaže, šta ti, ono, loše predstavljaš sebe ljudima. Izvini, ko će da sluša da ja ovako stanem i da pričam kulturno? Al, brate, i sutra će ti liko i dođe da slikaju s nama. Da. Kao, brate, ja sam ovako, da me neko voli, ali ne, to vam je, ja sam dušan, ja sam ovakav, ja se lažno je predstavljam. Bitno te ja volim, brate. Da. Ljubite vas. To je bitno, Buras. Ja sam ovo da je, ovo da je uvatel kamera. A oni koji se predstavljaju ispred ovih kamera najbolje, najgore su. Da, evo ti pa ti da izgledaš kao da si sasvim normalni, kao diluješ kamagru, brate. Da, da, valjam kamagru po ulazima, to jeste. Koliko, koliko, može posle pa te ne pitam, pitam za druga, koliko košta. Ja pitam za mene isto. A šta to, še, kako uzmeš, kada uzmeš to? Pa ima indijska, brate, šema jedna, jevi ga, kad ja budem ispričao kako ja to uzimam, svi će krenu da uzimaju, brate. Ja to... sliješ, ti cepem celo i to je to. Cepaš celo, a? Cepem celo i... A šta ako uzmeš, brate, ne dođe ti devojka? A? Pa valja, kad dođe, to uzmemo. A čekaj, šta ako ti uzmeš, ti miže će biti nešto, a ne bude? Pa to su nikad ne desilo. A šta ako se desi, šta bi onda? Ništa, tako smo. Šta onda radiš? Ništa ne bude. Samo ostaneš ti blejiš. Ne može stalo 100 godina bude dignut kuda. Razapneš veš, brate, da, da se ne baci, brate. Da. Da. Samo ti se pušiti. Razapneš veš da se ne baci. Ma, tako. A, znači, a, ne možeš umreš toga. Ne, od o, magre ne možeš. A vidi ga stručnjak, od jednom kao znaš taj, kao ne možeš da umreš. Ako ne zna, taj ko ne zna, te laže, brate. A možeš te predoziraš, brate. Ne, kamagrom ne možeš, ali... Taj ko ne zna, te laže, Buras. Ali cijalisom, recimo, možeš. Šta je, pre, sad to? Šta je to dure? Dule, to je isto jedan deo hemije za to. Ali. A što uzimaš ti to? Te ne nisam uzimao cijalis. Ali kamagra ti u stvari placebo, ono, dobro. Većinski placebo. Šta je to? Lagana priča, pa placebo tableta, ono, istripuješ se da će ti da. Pomoći i tebi... I ti to kad uzmeš, ti su vazom kao sad će se 100% dići, ti si smiren, razumeš? Da. To je ta priča. Aha, pa ti delovao nekad da ti nije delovao? Kako, pa brate, kad imam tako nekad, ponekad pripreme i to, kad sam jako gladan, brate, ono, da, brate, ali... Dule, kad je u pripremama, brate, naš kuriba odbio. Hiljadu rile, brate. Ja gledam, brate, lik nije normalno. Eko, brate. A pričali smo i o tome pre, baš o tome, pre ovoga. Evo, Mare pričao o tome kako, jeli, naravno, veliki borci uzimaju puno para i sve to. Ako uzmemo najvećeg borca sa Balkana svih vremena, Mirka Filipovića, on i dan danas trenira, u dubokoj penziji trenira baš jako, i on praktično nema na što da troši te pare. Zašto? Zato što ne pije, ne jede, kao što si ti sam rekao, ne možeš ni da jebeš, nemaš kad. On brot ima za kamadu, je kupio tebe, brat, uvek, da te spojim. da, e, ali brate, ali to... prosto da, nemaš... A on tako živi, svako drugačije živi, razumeš? Naprimer, ja ću voliti da uživam u luksuzu, brat. Znaš, dobra kola, dobre kuće, dobro oblačenje, znaš, jer ja kažem, ja kad budemo para, ja ću se oblačim kao gospodin, mene, ja to volim da oblačim modela, ovo. Sad nemam, brate, toliko para, znači, ja ne mogu da idem da se vozim gradskim prevozom, još nisam položio za vožnju. I da, brate, kao, znači, idem gradskim prevozom, modelo, top. Ali je definitivno neki cilj moj, čemu ja idem, ja tako volim, ja volim da se doterujem, ja volim da imam, brate, lepe stvari, možda to što nisam imao, ali, brate, svako volim to, razumiješ, i to ko ne voli, to, svakamu čast, on će stvarno, brate, njemu je dovoljno da zaradi 500.000 evra tokom karijere, njemu je to dovoljno za ceo život. Znaš, me će to biti, brate, jedan. El, bitnije to ili samo, da li je sam MMA cilj po sebi? Znači, da i Mirko i mnogi su rekli, onaj ko krene u ovo zbog para neće uspeti sigurno. Brate, zašto bi ti radio nešto u čemu si toliko dobar, a da ne budeš plaćen? Ne kažem da ne budeš plaćen, ali kao da ti cilj bude da jednog dana budeš lik koji je pobedio, ne znam, ne, dobro, neće on. Vidi. To je lažno, brate, svi radi zbog para. Vidi, brate, okej, okay, meni zbog to para, sve, to ti je u početku, ali posle dođeš do toga kao, brate, evo, trebaju mi pare, ne, kad ti uđeš... Brate, prazne glave, brate, znam da neću zarađivati toliko, do tad, to tad, a tebi je lakše kad misliš na pare. Imaš ti Habiba, koji on stalno govori, brate, stalno govori, taj klip ima, znači mogu ti ga postati, gde on stalno govori da on nikad nije, znači, radio zbog pare i boli ga briga. Kad je bio niko i ništa, i kad su ga pitali u Dagestanu zašto su se najviše boriš i zbog čega, on je rekao zbog para, brate, hoću više para. Znači, brate, pare su cilj, a ti u ovom svetu, brate, ne da bi lepo život, mora da imaš pare. Sad neko shvata pod dobrim življenjem da on se provodi da pije, da se drogira. Ja smatram da putujem, da kupujem ono, i da usrećem, znači,
znači ljudi oko sebe i da pomažem kome mogu. Pa to, je, ja, to je meni, brate, meni uživanje. Meni je to cilj, na primjer, brate, da ja mogu da sutra moju porodicu pomognem, familiju, brate, da pomognem ljudima, brate, što ne bi? Što ne bi otvorio neku firmu gde mogu svima da pomognem, svi zaposle, da mogu pomognem tamo nekome ko nema, razumeš? Zašto ne bi? Odnoš, ne, meni... ti moraš karmički da budeš jednog dana trener, brate. Ne, da bi ti se osvetilo ono što si. Ne, neću biti trener, ja kad izađem iz sporta kao borac, ja ću izaći iz sporta. Tad kreću, ako ne budu imao ženu, kreću kurve, droga. Šalim se. Iskreno. Pa mislim, ako ne budu imao ženu i decu, brate, ja sam debil, brate, i onda kao debil ću ja se ponašam, brate. Znači, ono, jakta, dvajas manekenki, dule ti možeš sa mnom ako hoćeš, brate, naravno, i ti isto, brate, možeš sa mnom, ali dobro. Ja kako sam krenuo, ja... Ali ne smiješ da pipa ženi. Ja kako sam... Ni ti, ja... samo osmete belo. Ne bole kurati, ja. Ti ne, ti ćeš da budeš ja odložen. Za kemak. Ti ćeš, možeš tada ti kad si matur, a to tad koristi. Ne, ja kako sam krenuo, ja neću biti živ tad. Stvarno, što mnogo zdrugiraš. Pa, brate, jevi ga. Ne, šalim se. Stresan je ovo posao, razumiješ. Ma šta stresan posao, brate, naduvaš se, brate, mi, brate, vidim ja, brate. A nema, vidi, imam za tebi idealne tablete. Ozbiljno. Koje tablete? Ajde, počnemo se dogiramo, najbolje. Nećemo. Učemo belo sad kao, ajde, ba, nekada neću. Da, nećemo. Da, godinu, šalim. Eko, dole, ajde, ja ću prvi. Kad smo se mi zajebavali. Ja, ovo, jedan drugar sa treninga, Đurđeva, da ne bude, neću da ga imenujem, i Denis, i on, i blejimo ko njega, kao proslavili pobedu, i kao popili malo, mislim, ja sam to posle dve godine popio piva, brate, malo. Ja i Denis, i dolazi Đurđev i kao zajebala kao mene i dogovori se s ovim isto da nas da, zabavi, kao izvuče linije od brašna. I kao dolazimo, kurac sve radite, ste vi normalni, kao, a dolazi Dule kad je vidio kao linije, kaže, ja ću prvi. Jako, brate, da si ti opišaš šamar, si normalan, bre, druže, ja sam više mesec tri. Taj, jeste lik koji se brzo... Znači, ono... Naloži na nešto. Ne, ne, ti kad mi kažeš, aj sad, znači, ovog ubacujem. Povodljiv si, povodljiv. Odmah se, ja odmah se rađujem priču. I meni Đuđe kaže, aj sad, Marat ubacujem, on tad meč dobio na FNC-u, i mi kao, ajde ubacujem, Marat je jako pre. Ja rekao, sad ću za Micka, ljudi. Jebo, te rekao, si normalni, bre, šta je, bro? Zvaću policiju. I oni kao, a Dule koji skače, ja ću prvi. I kaže, malo bre, šta ćeš ti prvi? I brate, i ono, onda se vidio da je brašno. Ovaj, a da, kad smo to ubacivali, ja sad ću ispričati jednu zanimljivu priču kako sam ja Duleta ubacio sad u priču. Aha. Kako sam ga zajebao. Ja i naš brat iz obezbeđenja. Velja. Ovaj, kako se prezivaš? Kako? Jutarić. Veki seksi, znači. Stari nadimak, ko zna, znači. Ovaj, ja sve tu da kažem. Veki seksi, brate, šta? Jasno ljudima onda o kome se radi. I imate ga među mojim pratiocima, nebitno. I ovako, ja sam juče Veljku rekao kao idemo na Balkan Info, ajmo da zablejimo, kao ideš nama taman. I on dolazi na akademiju i mi se smijemo svi, Dule ga vidi, meni njega. I ovaj njega pita kako Dule da se obučem kao za Balkan Info, idemo zajedno. I Dule mene zove, kaže, Mare, što si rekao ti Veljku, ćemo ti rekao da je on gostuje. Ja meni sine, brate, rekao, mislim sam rekao, brate, ti si retardirano, mene zove, pita da gostuje, kao što ga zebavaš, jesi normalan. Ja kažem, ja zovem Veljka, kažem, brate, ako te bude Dule nešto pitao, reci da gostuješ. I Dule pita njega, brate, a ti stvarno misliš da gostuješ, kao ti Mare ne laže. Kaže on, da, brate, gostujem sigurno, mislim, rešeno je to, kao, mislim, super, brate, sve, Dule, brate, ja moram da razmislim dobro s kim se družim. Ja rekao, da li mogući da poveru u to? A pritom znam Veljka pametan dečko, razumeš, ono sve full, rekao, da li mogući da je Veljko poveru u to, brate, će da gostu Balkan Info? A nije sportista, razumeš? Kada Dule, kod da mene pozovu da pričam o matematici. Da, na, znam misli, ja bih rekao, duže, jer mi to znači za zate. I mi ga ložimo i dalje, Dule, kaže Dule, brate, reci, molite, ja ne mogu da gledam, kako bude da plače tamo, brate, što neće gotovo. Znam misli, se opuče, brate, u odelo, još vojno odelo, brate, kao ono za svečano, je, brate. Biće, sad ću guminat zovem, brate. I onda smo tebe, brate, da kažeš Dule tu kao da ne može kao da gostuje zbog toga što priča. Što je pričao Dule, već Dule se spremao te na bode. Ne, ja sam bio pozvao, okej, brat. A, i spremao se da ode, da ga... Zato što znao sam, ne znam, okej, kao, šta se isto kao mama kad ti kaže, priđi, neću te tući, spusti ruke, neću te udariti. Spusti ruke, neću te ništa, bre, spusti ruke. Nisam imao takvu situaciju, ali to moramo da pomenemo obavezno, zašto smo mu to govorili, zato što je rekao da... Žena koja je spavala sa preko pet ljudi. Nemoj to, molim te, nemoj to. Dule, smiri se, Dule, spremite. Nije. Spremite kiselnik. Nije za kuću. Ne, ajde, neće žena se. A daj pusti Duleta da Dule nastavi, brate. U većini slučajeva, kažem, znači u većini slučajeva ja se bavim naučnim činjenicama. To što ja čitam i istražujem na engleskom jeziku, pošto na srpskom jeziku nema nauka.
Brate, žena koja prođe više od 5 muškaraca postanu emotivni invalidi i kraj priče, brate. Ne kažem da to istina u pričamo kao malo jedičnu priču, pričamo za većinu. To je moje mišljenje i možete da ne kažem šta. Na Mizbuksu kad se pojave ove tiktokerke na internetu koje govore da muškaraci ispod 100 kg nisu muškaraci, da je to stalak za infuziju, to je u redu. Ima mi milionske pregrade, likuša. Razumeš? Lagano. Zamisli. Halo. Ne, hajde dođi vam. Kakav lik. Hajde, izaći je po tebe drugar. Ćao. I lagan. Kad može ta likuša, razumeš to da priča, da je sad nimenujem, znaš ovde je bila je, da ispoziva muškarce koji su ispod 100 kila, razumeš? Ko je prije? Da nisu muškaraci, onda ja mogu kažem ovo, nije vređeni. Ko je ta devojka? Moje mišljenje, razumeš? Ko je ta devojka? I Vesna Zmijanac? Ja kažem tako nešto, ja njoj odgovorim na klip sasvim korektno i normalno, tebe on odgovorim, čekaj, sesto, ti kad budeš došla, i kad budeš došla do 100 kila, onda ćeš da pričaš da muškaraci ispod 130 kila nisu muškaraci. A liko što priča, lavno vidu da lik koji je njen dečko simpatija, koji je visok 1,90 i nešto, da je približno kao težak kao ona. Kako ti imaš kilo ono, sestko, ste luda, vrat. I meni taj klip strajkuje, vratno pošalje hordu debelih žena koje ne strajkuju, razumeš, koje ne razvaljuju na... Dule protiv debelih žena. Ne, nisam, nego ne može, brate, takva likuša da postoje neke standarde i da priča. Koja je, brate, šestica. Realno, petica. Debela žena, petica. Ja, brate, nikad, razumeš... Dobra riba onda, brate. Kaki ste vas dvojica inače, sa ženama, je tu dolazilo do vaših međusobnih sukoba nekad? Ko je tu uspešniji, u stvari? Ko od koga traži više saveta? Brate, on ti više, ono, više voli onako da ih, ja se likuji se pojavi, ono konkretno ti kaže šta je bilo, razumeš, kažem svoje stavove, i sve me zavole. Njega brže zavole, mene kasnije opet, a mene žele u stvari mnogo, znaš, i ja budim tu njima tu, šta ti to znači? Tu kontriram, razumeš? A ne, ja... A on ti malo drugače liko, malo po volju. Ja, sam, brate, ono, ja smatram da ženi trebaš da daš vremena. Da pokaže pravlic. Jebi ga, ti ako poznaš, ona vole da izađe, brate, sačekaj, brate, mesec, da vidiš da li ona mora da vidi, ali si ti vredan toga da ona odbaci svoj neki život, da je lepo zbog tebe, znaš? I ja tako smatram, da ja smatram da trebaš da daš, ja sam imao veze gde nisam dao ništa, mene bole kurac, brate, i te veze, ja sam onda sad, jebi ga, sad sam zreli pa sam naučio, ali moraš da naučiš, brate, da devojci daš, da daš povoda da on odluči da, brate, ostavi izlaske zbog tebe, da si ti vredan toga, brate, što nju boli kurac da ona se odriče izlazaka drugara i svega, zbog tebe koji si možda tu samo usput, razumeš? Ja smatram ti moraš devojci da daš povoda i da se ona zaljubi, da te zavoli. Onda kad te zavoli, onda, brate, onda spravite kompromise. Neću ni ja zbog neke likuše koju tek upoznam da, brate, menjam neke stvari. Razumeš? Ali kad se vidi, brate, da smo jedno za drugo, da je ona normalna, da ona ima potencijal da bude normalna, jer meni, brate, treba normalna žena. Ne mogu ja jebi ga, okej, meni ima ove koje se svađaju, koje vole da kontriraju dečku. Ja ne mogu da imam te situacije s devojkom da, brate, evo kao ova naša koleginica što je bila, što kaže da zbog drugarice ispali dečka par sati pred večeru, kao. Ja ne bih mogao da imam te situacije, jer, brate, šta ja sad, brate, ti mene ispališ, ja sad se izneveram, brate, odem, odradim loš trening i to. Ja ne mogu to dozvoliti sebi. Kogod je ona lepa, brate, simpatična, šta god je ona, dobro. Brate, jednostavno ne mogu te situacije dozvoliti sebi. I to je to. Zato ja kažem, ono, brate, ja bih volio da budeš takva, takva i takva i to je to. Ovaj, brate, dođe, riba, brate, mu napiše nešto, mu se ne sviđa i on je blokira, brate. Ja sam, pa vidi, ako su to, a gledaj, ako se mi upoznemo, i mislim sad, kad sam u vezi, taj se prag toleriše na dve greške. Prvo, okej, sad zavisi koja je greška na... Ti tolerišeš greške! Ali vidi, prate li blokiram. Primjer, ako se ja sad sa nekom ribom upoznajem i mi se dogovorimo, se vidimo. I ona mi napiše pred date, ono, par sati, kao je, ne mogu ipak danas. Ti si završila samo priču. Završila samo priču. A ako smo u vezi, ispališ me jednom, to ti opraštam, drugi put ne. Jer ne možeš ti da ispališ, brate, dva puta tako kao nešto da je toliko ozbiljno, razumeš? Ipak kad se dogovorimo, pošto ja sa curom ne vidim baš stalno, dva put nedeljno, kad se dogovorimo, brate, dva dana unapred ili jedan dan zna se šta treba se radi, brate. Ja njima kažem, buraz vidi, ono, ja se vidim, gledim sa curom, su to, oni to znaju. To je to. Ali nikad nismo imali situacije, brate. Neodgovorne ljude baš mrzim, iskreno. Mislim da to nepoštovanje, ja to gledam kao nepoštovanje da ona meni, razumeš, pokazuje. Jer ja znam, ako tebe žena voli, ona će tomu gledati, da znaš. Ako ona uživa u tom društvu i ako se stvarno želi, nema šta će, znači, nju da spreči. Sve oni razlozi koje ona daje tebi, to su ti, brate, ono... Ali pazi, ja ti kažem, stvarno, imaš devojke koje stvarno, brate, su ono, na početku malo i teški, neće se opustiti tako, ako su imali neke mentole koji su ih sjebali,
I to ti to. Ali svakako, brate, ja nemam isto mnogo živaca, ja ti dam šancu, brate, ako to ne možeš iskoristiti, ja znam ko sam ja, brate. Ja znam da ćeš teško naći lika koji je, brate. Naćeš ti nekog fudbalera i pevača i ovo. A brate, nećeš moći da nađeš, brate, UFC šampiona. Nećeš moći, još jedan veliko srce, nema niko tako veliko srce kao borci, veruj mi. Mi ih stvarno kad zavolimo, mi zavolimo i to je to. Ja to znam i za drugare, evo njega Duleta, brate. On ja su 100 puta i koljemo i svađamo i sve, ali opet, brate, mi opet kad je najteže, mi ćemo da pozovemo na drugi da se pomirimo, da popričamo, razumeš? Otaš, on je, na primjer, ja sam teška osoba i on je težak na svoj način, on ima neki svoj, ja imam neki svoj, brate, i onda se nekad ne potrefimo, ja sam njega tipa blokirao zbog nekog glupog razloga, njega i ovog ovde dečka našeg brata, zato što nisu tele mi kažu gde idu. Ja po pizdu rekao, ajde sad na blok, jedna se nismo čuli 13, jedna smo se čuli, sve super, kad smo se videli, mi kad se vidimo, mi ne možemo, brate, da se mrzimo, brate, nešto. A kad se ne čujemo, ne vidimo, brate, onda je lako ga, znaš, ali jednostavno, ja i on imam tu neku povezanost, i ja njega mnogo volim, brate, ga volim kao brata, znaš, ja malo ljudi tako, brate, ono, da su mi, ono, mogu da kažem za malo ljudi, jer, brate, on, ja znam, ja kažem ženama koje ga pljuju, da je zbog tih stavova, vi niste svesni kakav on nikad je u vezi, ja znam, nikad, ja znam da nije prevario ribu, nikad sam dopisao s drugom ribom kad je u vezi. I ja znam, brate, zato ja kažem devojkama, nemojte da sudite o njemu zbog toga. On samo ima svoje neko mišljenje i to je to. I 100 puta sam to rekao, evo i sad govorim, jel tako? Nekad lik koji glumi je mnogo gori od njega koji kaže istinu. Za njega barem znaš na čemu si. Znaš, tako da ja Duleta pošlim iz tih razloga što on jasno iznese svoj stav i svi mu govorimo, nemoj, brate, loše, ali on opet kaže, mene to je moj stav. I to je to, i mi ga poštujemo zbog toga, ja ga poštujem zbog toga. Znaš, i meni nije sramota što meni druga kažu, brate, s kim se ti družiš, kao on proziva žene, brate, da je peder, mislim, meni nije problem, ništa, razumeš, meni nije problem, da kaže, brate, da javno snima porniće, brate, meni nije problem, brate, to je tvoje što ti radiš, samo nema meni, brate, dolaziš da me od pozadi nešto, brate, kad smo sami i to, mislim, to mi je okej, okay. Nije mi okej okay da radi, brate, ja volim ženu i to je to, brate. Ti bilo u toj situaciji, zavis, treniraš s nekim, brate, pa ne, a to je trening, brate, a sad, brate, onda dođe s tom namerom, doći mene da pipa i to, to ti isto kao sa ženom treniraš i ti nju ideš pipaš ovo, ono, razumeš? Da. Ali mi nije stvarno, ja ne osuđem, brate, ja imam drugare koji su možda, ja ne znam, jesu oni sigurni, možda jesu, možda nisu, brate, ne zanimaju, dok, nema me čačkaš samo i to je to, ja, brate, volim žene i to je to, tako, ja bi njega volio kako god da je. Jer on dobar lik, brate. On je mnogo dobar lik. I žene, znači, nema, i vi što ga prozivate, brate, znači, smirite se. Nemoj da vam šaljamo... Kamagru. Njega. Ne, nemoj da vam šaljamo Duleta na Kamagru. Ajte. Neću ružno da bi... Dule, evo, ovaj... Mare je rekao za tebe baš neke ovaj divne reči. Se kao ne znam, kaže, smrad! Ovo je nema ništa lepo kad ti imam šalim u tekme. Samo kažu, da, što je na stari smrad, kada ne. E, ne, brate, sad Dule, dođi, Dule. Dođi. Sad ću imam šalim u tekme, pošto laže. To laže pičku jednu. Šta laže, bre? A da, on je govno čovjek. Vidi, ko vara ribe najviše na svetu, to je on. Znači, da znate da vas Dule prevario, sigurno ako ste bili svi. I ne sa jednom, nego sa tri. A i sa više. I ne bira. Kerovi, muškarci, svi. Dule ne bira. Ne bira. Da, jesu, jebem i mački kao. A ne, Dule, laj ozbiljno, brate. Nije valjda mački, brate. Koliko tebi znači vaš odnos i njegova podrška? Pa znači, brate, znači, imali smo mi par nekih nesuglasica koje smo rešili posle. Rešili smo tako što došao mi iz bode nože. Pa da, mislim, pazi, on kaže ti neki tako, a da li bio tad, on je, vidi, on toliko koji je za neke stvari kao nezralo dete ponekad. I on to misli da to igra. On će doći, meni će reći, vidi, ovo je za tebe to, ovo je ovo, i on to sad kao igra. I ako nemoj, brate, neko će pomisliti lošo mene, razumiješ. Ali to smo mi sve ono rešili, tako da, u suštini, gotivim ga, brate, ko brate ga sad gledam. Kaže, gotiv, ko sluša, i posle sve koje reči kao, i to ti ono... Dobar je čovjek, on ti pomoći uvek, jeste ponekad... To ono, ko kad ti riba napiše roman poruku, ono... A ti kao, volim ja tebe. Volim ja tebe. Ne, samo gotim, znaš. Nemoj, Dule, nije motivacija, ja sam motivacija. On će ti pomoći, znaš. Ja sam taj koji piše romane. Ne, i ću piše romane. Ne, moja priča, meni ništa dobro, verujem, brate. Ja sam najveći govno čovjeka i zajebaću vas sve. Za pare. Vam se ne čini da vas, da ljudi, realno, vas dvojica ste veoma mladi momci. I trenirate od kad ste bili još mlađi momci. Jel vam nekad deluje da ljudi imaju veća očekivanja od vas zato što ste MMA borci, zato što radite od stvarno ozbiljne stvari, rizikujete svoj život u ringu? Da li vam se čini da ljudi, evo ovo što je Mare radio sa taksijem, to je klinačka stvar, da potrošiš 2000 evra na taksi. Da. Znaš, koja je normalna za klinca, je normalna klinačka stvar. Čekaj, ti to sad meni prebacuš? Da. Ne, nego... Što kažem... Ja samo sam živeo ko gospodin, dok ne, sam... Ne, ali svi, kapiraš, sam živio. To ne bi uradio opet, ili tako? Pa daj mi 2000 evra, pa sad treba mi legno pare. Ne, ali ne bi sad to uradio, definitivno opet. Pa veruj mi, razmišljam se sad, brate, nikom će taksijem, ali mislim sad... Naučilo te to kako da štediš. Ja ću ja trošim što...
i više ću zarađivati, brate. Dokle god trošim, ja znam da imam više, jer uvek je tako bilo. Dokle god sam trošio, više sam zarađivo. Ovaj mesec zaradim 4000 evra, sljedeći ću 5. Sljedeći ću tamo 6. E sad problem kad prestane to, onda ću se kajim. Onda ću se kajim. Jeste, Jevreji kažu štedi kad imaš. Kad nemaš, nemaš sada štedi. Što je Kondo rekao, imam bolesnu opsesiju da trošim, ali isto tako imam još bolesnu opsesiju da zarađujem pare. Napravim, tako nešto rekao meni to. Da kažem, Kondor nije moj uzor, ja bih ga prebio kao pičku, sad bi ga vidio. Kondor je desi, Kondor može slikati. Ali ne, ozbiljno, nam se čini da nekad ljudi... Ma pohvali me. Ja iskreno, brate, ovaj... I sad ću napraviti. Ne bih volio, brate, da odrastam u nekog prozbjog lika. Volio bih da ovo dete ostane u meni cijel život i kad imam 50 godina, naš da bude lakav. Lud, brate, ono, ketan. Ja bih volio kad imam 26 godina kod Uli. Ali definitivno da imam keša, razumeš, sad. Ja mislim da ja samo treba da se pobrinem, da napravim pare, a poslije ću definitivno da plaćam ljudi koji će to da organizuje. Definitivno postoje pametni ljudi od mene za te stvari, koji će nas da vode finansije. I svaki sportista koji nije imao te ljude koji smo to vodili je propao, brate. Razumiješ? Platiš ovo čovjeka koji ti vodi financije i koji ti kaže to tako i tako ide, sad si u škripcu, nema više da troši pare, tu pare ulažu i tako dalje, tako? Jer za to postoji ljudi koji to rade, koji su školovani za to, koji znaju šta treba da rade. Ja nisam, brat. Kad budem imao para, dođem sa nekim ljudima, popričam, neko oni to vode, razumiješ, ja mogu da trošim koliko hoću, ali oni govore da li je pametno, da li nije, razumiješ? Aha, baš i ti poslušaš. Pa. Dule isto troši, isto ko ja. Brate, on kad ima para, brate, znaš šta, to svi imaju. Znači, Dule ovde kupi svima, ja isto tako, brate, imam. A to je naš problem što mi nismo imali i sad imamo, brate, kada dođeš neki pare, a sad kad sam dobio velike pare, brate, prve. A znaš šta je fora, Mare? Ja sam potpisao ugovor, ja znam svaki mesec meni toliko i toliko da legne. Znaš, i onda ti imaš sigurnost. Da. E sad problem je kad malo zakasni zbog ovog onog jesu. Problem je kad pre roka potroši, a ja uvijek potrošim 15 dana ranije. No onda moraš da život te iskustvo nauči da ponekad moraš obrati, da... ja sam bio gladan. Razposla, postavljaš pare za svaki slučaj da... Pogotovo kad imaš drugčije ambicije, recimo, kad si u mojim godinama, ja planiram da se ženim... Koliko imaš godina? 26. Ti se ženiš? Da. Ule, pa ti imaš 26. Pa ja, pa ti meni je vreme, boss. Ali ono, to ne se, ja se s tim trećem, brate. Imam 3 godine već. Majke! Brate moj. Ja sam stvari normalan čovjek, ja ne valjam kamagru. Jesi pitao koliko je bila, brate? Ne valjam ja kamagru što sam ja, što ja volim, nego što moram, brate. Jao, brate, nećemo više pričati o tome, žena će pomisliti zašto. Da prehranimo, brate. Brate, poštovanje imaš moje, brate, veliko. A o njoj si mi pričao tvoja ljubav, brate. 23 godine. Ja sam skoro tu tamo pomešao. Samo to, ako je dobra žena, brate, čuve i ne ispuste, brate. To je vredno dosta. I da ti rodi dete. Koliko djece? Vidjet ćemo. E, i potpisat ću im se na majicu kad budu htjeli vrtenu. Ovako, budu pratili. Potom, potom. Ok, kako vidite ove generacije koje su mlađe od vas? Kako ih vidite na treningu? Koja je razlika između njihove motivacije na treningu ili... Brate, svi su mekani, mislim. Jesu, ovo je jedan jeo nudlu, brate, pred takmičenje, kao, ne može da radi takmičenje, povredio se od nudlu. Steo, pičko jedno. Znači, ja sam od tog malog očekivao mnogo. A nešto ih i na klipovima ih nešto bijete ovo. A brate, mnogo se lože na te, naprimjer, vape-ove, te splavove i to. Redko da vidiš dete... Ovo je jedan mali 15 godina... Neki ide to godište nagore da vidiš koje je normalno, znaš. Baš se lože na pogrešne stvari. Ovo je jedan mali, brate, 16 godina koliko imam, brate, ozbiljan talent i sve. Dolazi on, kaže, ja sam menadžer na žurkama, sad ja organizujem žurke, ulazim ozbiljan keš. I evo ga ne radi takvičenja, a opet ja od svih njih sam očekivao mnogo iskreno. I ovo verujem u njih i dalje, ali neću još dugo, još malo verujem, još malo je ostalo vera. Šalim, stvarno, imamo tog jednog Viktora, Stevu, imamo tog malog Gregora. Ma kakav Gregor, ja mislim da ovo ništa na trenizima. Ali dobro je talent, ali dečko ga nema. Ima Ivan iz Koteža, ima ih Peđa, ima ih klinaca koji su ono, ali treba im da ih... Gregoru treba neko, znaš, ko će malo da ga gurne u spot, on dečko ima talent, ali ga nema na trenizima, znaš, neće da dođe. Me je sviđa to što oni meni pišu, brate, fališ nam ti da mu otvaraš glave, znaš, to mi super kad mi napišu. Da, to misle dok ne dođe, kad dođe, posle si imali ickada Marko Slims par nema. A oni u vas gledaju koji dole. Ma ja. Ne koji dole, nego kao uzor. Pa ja sam htio da im glave polomim svima 100 puta, dođe, kaže, ja mu kažem, ajde skloni te rukavice to. Šta je bre bilo? Skloni ti. Jo, kažem, jebaću ti mater sad. I onda bre. Ja gotim te klinice, oni su meni zgotili, ja sam ih pustio, ja sam im dao neku distancu na omogu da se sa mnom, znači, kao prijatelji naš, ono, ponašaju, da ne mora da bude fora sad kada oni ne poštuju.
ne volim to, ne budemo mi prijatelji i oni me ne poštuju, ali su opušteni pored mene. Mari mi je neko dao distancu drugu, to znaš. A baš ti good cup, bad cup, to u toj sami. Ja, brate, im dam, brate, znaš. Ja imam trenutke kad dođem pa se zajebam sa svima, ali imam trenutke kad dođem, brate, pa ih napušavam se. Ali ja ih u principu volim, sve gotivni su mi svi, kogod ih ja bijem, motetiram, brate, oni su mi i do jaja. Ja želim da oni napredu, kako oni napredu, tako ću ja napredu. Tako da ono, ali svakako, ovaj, to su klinci koji su stvarno mogli budu mnogo gori, očigledno. Znaš, sad su oni okej, okay, nemaju one probleme kao... Niže ih popravlja to. Da, da, znaš kakvi su to bili debili. Znaš, i sad nisu oni ništa manji debili, ovako, razumeš kad se ponaš, ali brate, ne pravi te gluposti koje su pravili i ško zna šta bi oni radili da su ostali kući. Brate, tako ti kažem, ono, siguran sam da je dobro decu slati na sport. Znaš, nas, mene Duleta ne gledajte, brate, mi smo drugačiji. Znaš, mi radimo neke druge stvari zato što iz marketinga i svega toga. Znaš, ali bolje ovo da radimo nego ti idemo da radimo neke druge stvari. Znaš, ja, nikad nisam niti drogirao, ja nikad nisam popio čašu alkohola u životu, što ljudi ne veruju to, niti izlazim i tako dalje. Ne kažem da je loše izlaziti, kažem da je loše izlaziti i znači, kurati se i drogirati se i napijeti se, ne kažem da je loše da izađeš. Ali danas klinci se pala na to, na vutricu, na one vejpove, naš malahol, ribice i to. Ali iskreno baš mi bolje pobriga, brate. Bitno da sam ja okej, okay, da moja porodica okej, okay, sve da nakon imam djecu, da oni budu okej, okay, ostalo ja sa... A ja? Ja ću pokušati mojim primjerom da pokušam da, da to nije dobro, znaš. Sad, ko pametan čovjek zna šta nije dobro, šta je loše. Ma kakvi, brate, neće oni... E, sad, za kraj. Šta za kraj? Završao. Ne, moj brate, koliko sad? Ne, duže si držao ove žene, brate. Nisam, brate. Dobro, dosta smo pričali, prošlo ti je brzo. A znaš, one su kasnile, pa smo, zato mi kasnili. Tako je. A tako je, a? Ovaj, momci, za kraj, ti si mi ovaj, obećao... A čekaj, nismo još sve ispričali, Dule. Niste, pa da ostavimo nešto za drugi deo, vidimo se vrlo brzo, obećavam vam, vrlo brzo se vidimo. Opet, kad Goran bude najslađen nas u teraju. Vrlo brzo se vidimo, opet, zato što mislim da će ovaj intervju stvarno biti jako gledan na osnovu onoga što ste pričali. A gde ga kačiš, na pravi sajt ili na ovaj? Na ovaj, ali ćemo o tome da pričamo posle. Kaži mi, za kraj obećao si mi u UFC-u da imam ovaj... mesto vamo tamo kad se bude štuku, jel možete sada mi obećati da ćete biti kumovi jednog dana? Kome? Obojica, jedan drugom. Tebi? Jedan stani drugom. Da te ne ubi. Ja njemu i on meni. Da. Ovo je posle toliko. Sada da ja gajem čašom, kome da mogu? On meni da mogu. Da mi budeš kum, da mi poljubiš jednu na sada. On mi kaže... Maja, brate, imao svoj neki kodek se kaže, dule ti sam sa mojim devojkom, ako se pozvi, ja ću tako spojem. Znači, nema ono obrazno obrazno. Pa zato što lik dođe sa svakom devojkom kada ga upoznao, kaže, brate, vidi, ja mislim da bi jebao. Ne, znači, koja je moja mišlja o tome? Ja smatram da svaku ženu mogu da A što mu... govoriš da bi moju, brate? A to je bilo prema što ste vi ušli ozbiljno vezu. A svaki put, brate. To je moje mišljenje, sad ne mogu da istana, ali ja tako smatram da mogu svaku ženu da smuvam neku ranije, neku kasnije. Znači, moram ja bi kasnije, kao, brate, zamisli, brate. Kao muškarac. A ne bi nikad bilo ženu drugara, on to zna dobro, ja nikad ne bi spavao sa ribom s kojom on spavao, primjer samo iz kombinacije. Nikad ne bi bio takvom ženom, sada to je, ne bi s tom ženom spavao. A kako da njegovu bivšu divan duže? Nikad, brate, meni to gadno. Naprimjer, sad si spavao s nekom ribom. Da. I to je bilo samo seks, ono, na jedno već. Ja. I ti mi kažeš, buraz, kažeš kao, dobra riba, ono, cepaj, joj beko, nema šansu. Ne mogu, kad znam da je spala s tobom, ne mogu. Dobro. Nema šansu, to mi je gadno, užasno. I on mu kaže, vrati, smo ovaj moj bivšu s tobom, meni nije problem. Da, zato što ovako znaš da je bio neki drugi, ali ovako možeš taj drugi da vizualizuje. Još mi pričam, vrati, po tu... A, beži. A šta, ne, to je baš A šta, vrati, ja to ne volim, on... Oni mogu, većina njih može, muškarci. Ja ne bi bio s ribom koja je bila s tobom, ali nije problem da riba koja, s kojom sam ja bio s tobom. Ne, valjda ti nije druga ako niste to odradili, bre. Pa, to su neki bolesni kodeksija, mislim. Jo, šta, bre, da radimo? Sada... A, ne, ako... Niga bolesni. Ako nisi... Znači, ima ženu kući, ne, trebaš imaš dete, šta pričaš ti? Ne, on priča za nešto za... Ne, generalno. Pa kako ja to ne pričam? To, aha, to objektivno. Kažu ljudi, aha. Ne kažem objektivno, to ja. Objektivno, trebaš sa najboljim drugom da imaš istu ribu, brate, da bi bio... Dobro. Ma, ježi, to je bolje, to je baš za mene, znači, ne, nakrano. Ne, to je kao srpski mač običaj. Srpski mač običaj? Ej, pa kako je to srpski mač običaj, ali nisam Srbin, buraz. Pa i ja nisam Srbin, bet. Kako je to običaj? Šta mač, ješ mač običaj, bet. Mi su bolesni ti ljudi. Kako je mač običaj, bet, šta običaj, sve to znači? Šta pa kao ono, mač, on naravno je... Meno. Da. Ne, ne, ne. Ti kako loše, a? Užasno. A ja sam mislio mačovi. Ja sam mislio mačovi. Pa, brate, mačo. I to čime mačo? Ja, brate, ja ovo mami i tati ne mogu govorim da izašlo, brate. O, brate, Dule. Čale, kevo gledate s tobom. Nisi rekao ništa loše. Ičko me na gore. Nisi ti rekao ništa loše. Ja ne znam, brate, ja sam šokiran, brate.
Nisi ti rekao ja ništa loše, brate, ti si ja sam... bio tu, brate. Da, ja sam se pričali ja, te ja, sam, ja sam uvijek samo tu, ja nisam... E, monci, ja bi s, znači, ovo možda traje do ujutru, ali bih vam se zahvalio, stvarno mi je bilo... E, želim vam da imate dečka koji vas neće skidati s kurca ili devojku kao nas. E, ovo za da ide na TikTok i sluča. E, sada pričam kako... Ja ga volim, brate. Ja ga volim, brate. Dure, aj ga obgrlimo. Dure, pa javim se. Ajde, svi da se obgrlimo. Ajde da se obgrlimo. Samo nemoj mač običaj, brate. Hvala vam na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.